Dobar dan, dobar dan svima, dobrodošli. Dobrodošli na K1 televiziju svima vama koji nas pratite redovno. Znate da je ovo termin u ovoj sezoni za emisiju koja se zove Ako progovorim. Moje ime je Goca Tržan, sa mnom u publici koliko vas ima, 14-oro, 15-oro divnih ljudi koji zvuče kao da nas ima 50-oro. Evo, sami sebi dajte aplauz, to je sasvim u redu. Jedan ogroman poljubac i pozdrav za kompletnu ekipu koja radi ovde na televiziji, vredno, radno, hvala vam puno što me lepo slikate da ličim na ženu, da mi pokrijete ovo i to, dobro. Dakle, dragi moji mačići, dobrodošli vi meni današnju emisiju. Nadam se da ćemo se danas mnogo lepo zabaviti i svašta novo naučiti, a možda ćete samo podgrejati neke stare ljubavi, sećanja i, i ljubav pre svega prema svom supružniku sa kojim ste 10 plus 20 plus 30 godina kako ko. Volite emisije koje pričaju o stvarnom životu, drago mi je da to tako, jer uprkos tome što svi živimo malo i na socijalnim mrežama, malo na televizijama, malo ono, zapravo svi živimo jedan realan život u pravom, jel, realnom svetu. A u tom svetu dešavaju se brakovi, dešavaju se svađe, dešavaju se razvodi, dešavaju se, nažalost, smrti. Dešavaju se razne stvari. Mi danas pričamo o lepim stvarima i danas pričamo o dugovečnim i dugo lepo proživljenim brakovima. Moj traje za sada tek 9 godina. 13 godina mi traje veza, znači na dobrom sam putu da negde do 100. godine navršim neki, koliko to dođe na nekih, pa 60 godina braka. Moji roditelji su prošle godine proslavili, odnosno prošle ili pretprošle, 73. Znači 2020, da, prošle godine su proslavili 50 godina braka, ali oni ne vole da se slikaju, vola bih da mogu njih da intervjuišem, bojim se da ne bih bila previše objektivna i zato dovodim danas dva sjajna bračna para. Jedan bračni par dolazi iz Herceg Novog, oni se zovu Mirjana Martineti i Zoran Zoro Martineti. No, molim vas, pridružite mi se. Jao, što se drže za ruke, to volim da vidim. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Čekajte da vas ljubim. Neću dugo da vas držim, evo da vas vide ljudi. Ili je držite zato što se povredili ili inače se držite za ruke? Ne, vi stalno se tako držite. Držite se za ruke? Naravno. Je li to jedan od recepata za ovaj dugovečan i lep brak? I to. I to? I to. Da. Zašto ste došli iz Herceg Novog? Čujem da imate neku ulogu, da glumite neku filmu, to je istina. Pa došli smo na promociju ovoga filma Živi i zdravi. Je li tako? Šta ste igrali tu? Starog svata. Slučajno sam to izabrao me. Koliko ste dugo u braku, vas dvoje? 54 godine. Ja još nemam te godine starosti, ne mogu još da se... Ja vam čestitam. Znači, ovo je jedan... Hvala. Elito ovako kako se drže ljudi za ruke, to je jedan od recepata i od sigurnih znakova da brak ima smisla. Hvala vam puno što ste došli danas. Molim vas, sedite vi ovde na fotelju, vaše tamo mesto. Hvala. Danas neki zreli, obični, tako pod znacima navoda obični, svi smo mi obični ljudi, manje više, samo vam nisu onako baš mnogo poznati, pričaju o tome kako su sačuvali svoj brak, šta su im bili najveći izazovi. Imamo jedan bračan par koji je dosta gledan na TikToku, verovatno ne svojom voljom, nego voljom njihove blesave ćerke, koja se bavi prenkovima, odnosno šalama na TikToku uglavnom. I ajde da ih prvo vidite. Ja, bila sam fascinirana i njih dvoje su se držali za ruke dok prolaze kroz studio. Nekako mi se čini, se vama čini da bračni parovi koji su dugo u braku i vole se i lepo im je, su ujedno nekako i lepi. Ne znam kako to da objasnim. Baš neka, ba ozbiljno zrače nekako ljudi. Valjda ta sreća koja dolazi iz tog bračnog i porodičnog života izuzetno mnogo utiče na nas, podjednako kao što nažalost utiče i nesreća. E, danas je jedan srećan bračni par, Milorad Ristić i Valentina Ristić, izvolite. E, vidite ovo, kao dečko i devojka. Ja vas oboje najviše gledam kod vaše blesave ćerke, koja je bila je kod mene već u emisiji i bila je prezabavna. Kako je Tara? Odlično. Šta radi Tara? Tara je uvek dobro. Ona jako liči na vas. Hvala. A kažu u stvari da ste... Danas je primila nagradu, je primila. Da. Kakvu nagradu je dobila? Za najbolju, valjda, TikTokerku.
Pa jeste, to je, ona je stvarno fantastična. Ovaj, znate taru koja ovom sirotom čovjeku pravi ovaj pakao od života? Ili vam teško sa... Pa jeste, isto da kažem, teško mi je. U godinama sam ipak kad teže to podnosim i gde moje godište mi ne dozvoljava da radim te stvari. Međutim, sve to tara radi kako radi i sve to skriveno. Ali čekajte, sve to... kako to? Pa zašto to moje godište? Mislim, mi smo imali komičare, glumce koji su imali po 70 godina i dalje su bili smešni i pravili ovaj sprdnju od života. Pa, što ima jeste, veze, vi ste baš zabavni. Jesmo zabavni, ali nije našom voljom. A čekajte, da je vašom voljom, da, kako biste vi to radili? Da bi bilo drugčije bi bilo. Ili pričate viceve? Pričam viceve, evo i žena kaže da se uzmemo za ruke, mi kad god smo se zabavljali, ja sam ušao 5 koraka ispred nje, a sad smo ušli sa rukama. Vidite šta je zrelo, da mu nauči žena muža, skažu da, dobro. Hvala vam puno što ste došli i sedite ovde na kanabe. U prošloj emisiji, u prošle nedelje u stvari, ovaj, za vikend, moj suprug je bio ovde i tako pričali smo o odgajanju dece. Jednom sam pričala sa njim i on kaže da najpametnija stvar koju je video na Instagramima, znate o socijalnim mrežama, to sad puno postuju te mudrosti vezane za dugovečan brak, kaže, pitali su jednog starijeg gospodina koji sedeo sa svojim suprugom na klupici, pitao je, kaže, koliko ste u braku? Kaže, 56 godina. Kaže, pa hoćete da nam kažete koji je vaš recept za dugovečan brak? A on kaže ovako, pogleda u ženu, pa kaže, pa nikad se nismo ljutili u isto vreme. Tako je. Da li je to zaista, ako neko o tome može da priča, vi svakako možete. Ajde da krenemo od vas iz Herceg Novog. Jeste se ljutili jedno na drugo? I kako ste se ljutili? Ne, upravo tako kao što je rekao. Ako je jedno od nas ljuto, ovaj drugo ne smije da bude. Mora da drži ravnotežu. Je to neki crnogorski protokol? Nego jednostavno život vas nauči da, jer ako ste oba dvoje ljuti, onda se svađate, onda dođe do svačega. A ovako, ako on ljuti, ja se smijem i onda to vidi ko nema, prođe. Prođe. Ako sam ja ljuta, onda on tako. I tako da uvijek taj neki balans mora da imate, inače. I mora neko da popusti. E. Kažu da muškarci češće popuštaju nego žene, je li to istina? Pa istina je. Toliko o tome kako je nama ženama jako teško u braku. Zašto vi popustite? Ono tvrdoglavija ili? Pa ima svega. Svati da sam ja u pravu. Ja se potpuno slažem. Ja tako? Ba. Ja sam svom mužu rekla, kad smo srećili, ti, mislim, možeš da biraš da budeš u pravu ili da budeš srećen, pa ti vidi kako će. Tako. Pošto sam ja uvijek u pravu. Jel vam bolno kad se žena naljuti na vas? Pa nije, zato što to ne traje dugo. Ne, jel? Ne, nikad. Ja mogu da se ljutim. Uf. Nama nikad ne traje to više od 10 minuta. Kakvi? 10 minuta bude ljuto? Da. Pa vi ste srećan muž, ja da kažem. Da, jesam, Boga. Imate pojma koliko srećan imate. Brzo pomiru. Što bi rekao moj muž, ova moja, kad se naljuti, Bog te treba, vi ono da je odobrovaljim. Jer ste vi, Valentina, isto ljutica ili kod vas to brzo prolazi? Kod mene, da. Brzo prođe. Kod Rile te nije. Rile bi mogao da ćuti, to je njegova taktika. Aha. A ja bi mogla, mislim, ja sam onako eksplozivnija i ja bi mogla ono, svašta da kažem i onda možemo da pijemo kafu. Kao da se ništa nije desilo. A on ne može? A kod njega ne. Mora kod njega to da baš se... nije tako, mislim, on onako malo mudruje i tako to. Tvrdi pazar, što bi rekao. Jeste. Znači ima i muškaraca koji tvrde pazar, ja sam mislila da to samo ženska osobina. Ne. Ima muškarac. Se ljutite često? Pa, Boga mi, često se ljutim. Zašto se? Šta vas najviše nervira kada u braku? Evo, koliko ste vas dvoje godine u braku? Mi smo 34 godine zajedno, 33 godine u braku. O, Bog te mas. Dobro, odlično, to je baš ozbiljen staž. Yes. Pa koliko vi imate, kad ste sudali sa 5 godina? Pa ja ću ove godine 56. Stvarno? Da. Dobro, zadovoljno. Ja sam sa 19 i po imala oba dvoje djece. U to. Na vreme počeli, da moja mala me je rodila sa 20 i po. Mala je razlika između djece, mislim, odmah sam jedno za drugim rodila i eto, nepunih 20 godina i mi smo zajedno sa zabavljanjem 58 godina. Je li vam on prvi ono dečko u životu? Jest. I moje mami isto, moj tata. Prvi i zadnji. Oro, pa šta vi to imate što drugi muškarci nemaju, Bog te mazo. Pa ne znam, to mora da ona zna.
Šta ima Zoro to što niste... Imali ste udvarače, pretpostavljam, nije on pa, je bio normalno, jedan. Normalno da jesam, ali nisu imali takvu ljubav kao što on ima. Stvarno. To je to. Kako je vama, kako su to vreme pokazivala ljubav? Da, nisu bile poruke, nisu bile ove... Ma kakve poruke? Kako vam se udvarao? Bježanje od kuće, ono da niko ne zna, ideš u školu, ne ideš u stvari. On je ovaj, muzičar, svira, pjeva, jeli? Pra... Ja. Pa gde je muzica? Pa ja sam isto da to zamoj... Pa Bog, Bog pa da si pogledao. Vama ili za, muzičar može biti ili jako zabavan, ili možda bude naporan, boga mi, onoliko. Oni u ovim zabavnima, jel da? Da, da, oni u zabavnima, onda ja sam bila uvijek tu, nema. Nisam izostajala. Zoro, šta jedne. Svirate? Ja sviram trubu i pjeva. A vi ćete ga... U Crnoj Gori? U Crnoj Gori. A... Imam grupu koja traje, nećete vjerovat, ali 54 godine. Stvarno. Znači... Divno. Kako se muzikom bavite, šta radite? I još uvijek ta grupa traje... I sviramo zabavnu muziku. Divno. A vi ste vjerovatno čuli za Egzoduse. Dobro, jesam. Ja sam vođa Egzodusa. A, to ste vi! Eto tako. Dobro, znači... Ja sam frontman Engel. U kakvim prilikama ovi svirate? Pa ranije smo... Ja vas najčešće unajmljuju sada, na primjer. Pa sada sviramo po hotelima, mm-hmm. gdje su stranci. Dobro. U 90% slučajeva. Dobro. I nas sviramo po... ovim sad zabavama, pučkim svečanostima, za vrijeme mimoze. A, znači vidimo se 1. marta. Tako je. Dobro. Znači, mi smo, prateći orkestar praznika mimoze, bili, evo, ove godine traje 55 godina, divno. Toliko i Egzodus se sviraju na maskembalima, 55 godina. Ma, bravo. E, ali, ja poznajem muzičara mnogo, celog života sam sa muzičarem i uglavnom sa muškarcima i oni su ozbiljni švaleri uglavnom. To ja da vama kažem, ne znam, ovaj, jeste imali ideju da ćete pre 50 i koliko, 4 godine braka, jednom da se oženite i to će biti to? Jel to neki ko, da li to, mislim, stari kov, nekako moji mama i tato su isto, eto, 50 godina do sada, ove godine, 51 godinu u braku. Pa vjerovatno da je to tako, što kažete. Mislim, kad sam ja nju ugledao... Sigurno ste svi smo imali iskušenja ovakve i onakve, samo vi niste lako podlegali iskušenju. Tako je, tako je. Samo treba biti čvrst karakter. I treba biti tim. Ako niste tim, ne valja ništa. Jer se slažete? Upravo to. I ja, boga mi se ne slažem nekako. Ne, da. Rile, šta vam smeta u tome tim? Ako od 100% ljudi 97 prevari ženu ili supruga, nešto u tih 3%, ne znam ko dođe u tih 3%. Ja sam u tih 3%. U 3%? Da. Ja, ne ja znam. Sam u tih 3%. Dobro, nećemo Rile te da bi to izjašnjava, da li u tih 3%. Da. Ali, prosto, slušajući drugove, prolazeći kroz neka druženja i sve, čini mi se da nije niko bio ko nije prevario svoju ženu. Ali nemate utisak da se možda muškarci malo više hvale? Da bi pa dobro, malo i da frajer. Se hvali, uvijek ima malo istine, ima u tome. Pa dobro, neke pola istina, pola da bacimo na hvaljenje. Znači, nije to ipak 97%. Možda pa kaže malo... statistika, kaže to. Ej, nemojte vjerovati statistika. Ja nešto vama da kažem. Čini mi se da je sloboda ono sa čim muškarci najteže izlaze na kraj. Da muškarci koji su vezani onako, u stvari kad ste već tu da vam ispričam, to je imala se jednog bivšeg momka Crnogorca koji meni objasnio, pričala sam tu priču, ali vama da kažem pa da mi kažete li to istina. Kaže, muškarac je ka magare. Moraš u lar prave dužine da mu nađeš. Ne sme mnogo da ga zateže, ali ne sme ni ga puštiš mnogo da ide po tuđu njivu. Je li to istina? E, to je... Istina. Dosta istina. Ima istina. To nije da istina, nego to je... To ima to dosta istina. Dobro, dobro. U kom kako ste vi svoj ular podešavali? Ja sam fino, kažem, jako mlada bila kad sam rodila djecu i boga mi nisam stajala kući da ih ljuljam, nego fino u nosiljku, pa gdje on svira i ja isto. Ma tako da bude normalno, nema zezanja, dobro? Da, normalno, tako od prvog dana i tako uvijek. Nijednu jedinu nisam propustila svirku. Stvarno? Ne. Jel vam lepo, jeste ponosni kad gledate svog muža kako si? Naravno, naravno. I baš nam je bilo lijepo i uvijek smo, njemu to nije smetalo,
a i da mu je smetalo, isto bi mu bilo. Ali, nije, ali mu nije smetalo. I, ovaj, i djeca su navikla, evo i djeca se bave muzikom i svašta. Normalno, to i, je ovaj, i šta im je hvalilo? Sve je bilo odrađeno, oni su se i naspavali pored toga i gledali, uživali, i, a mi smo bili zajedno. Da, i to mi je tako. Ali morate, što on kaže, morate biti tim. Da, morate biti tim, jer ako vi jedno drugo ne potpomažete, ne podupirete, bilo u čemu, bilo u poslovima u kući, bilo van kuće, bilo u izlascima, tu nema onda ništa. Ako se tu, pa i Mira je bila muzičar. Ja sam ovaj činjelista. A ono, ping, je li to? Da, da, da. A to su one, jeste bili mažoretkinje možda? Nisam, niste? Nego muzičar u gradskoj muzici. A, pa dobro. A dobro, znači to je, vi se u stvari dobro upotpunjujete, vi da. Razumete jedno drugo. Da. Pa eto, da. Sad kad smo bili, ovaj, bili smo na Tajland kod sina, 3 mjeseca, onda on ima svoj orkestar i tako, i onda smo morali, mislim, naredio nam je da sviramo s njim, tako da smo mi svirali, tamo da. Svirali, ja, da, bilo lepo, je jako, jako pa dobro i fino. Dobro, vaš život je dosta interesantan, onako, baš pa je dinamičan. Da li je to važno za dugoročan brak? Evo jako. Vas dvoje, pa da pređemo na Rile. Jako. Rile mi se u spandrcu ovdje da vidimo što on ima da kaže. Jako je bitno. I vjerujte, jako je važno da neke stvari imate kao ritual za sebe. Znači, ujutru da mi obavezno imamo. Kafa se pije zajedno, nema to, idem ja s ovim, ide on s onim i to. Kafa se pije zajedno, ne mora u kući. Odem u kafić, popijemo kafu, ruča se zajedno, bez obzira šta je i kad je, ako treba da se sačeka on da nešto radi, ja spremim ručak i čekam. Nikad se ne jede ono, ja pojedem pa ti ćeš jest. Ne, zajedno. Mora zajedno da se jede. I to vam je, znate, neka jako bitna stvar u životu. Jako, jeste. Sve se slažem. Dobro, vaš, kažu muškarac je, ovaj, je gazda u kući, njegova je posljednja, da, draga, je li tako? Tako je. Dobro, ne, dobro. On sa vrata viče ljubavi, ja kažem, molim, dragi, onda on dođe i poljubi me i to je neki ritual koji mi imamo svakodnevno. Stvarno. Najstvarno. E, Rile, ajde da vas pređemo na vas. Rile, pitaj, pucaj. Je li vi kažete svojoj ženi ljubavi, Jesse, šta si, kako si? Kažem joj, redovno je, kažem. Vanju, kad sam upoznao, Vanja je bila mlada, je bila i lepa devojka je bila. Pa dobro, vi ste čovjek, mislim. Bila je mis osmeha Jugoslavije u ono vreme, znači zajednički Jugoslavije. Koje to godine bilo? 87. I ja, i bile neke oplade između kume i kume, da li mogu da je osvojim i da je ne osvojim, pošto sam ja radio u Jugošpedu, tamo su me zvali Iguana. A šta to znači? Iguana, bolje da ti verovatno radio, bolje, poslije ću ti objasniti. Poslije dobro. I okay. Ja kad sam Vanju prvi put video, ona bila mlada, 19-20 godina. Mogu Kolika je razlika između vas 2 godine? 12 godina. Mogu se s njom da štemuš zid. Toliko je čvrsta bila, jaka bila. U to vrijeme jurio i Zdravko Čolić. Jurio je i Boba. Zdravko in your face! I Boba Živojinović. Svi su joj jurili, ali nekako ja kad sam vidio, rekao, nemam šanse ovdje, ja se povukao do duše. Imao sam i dugu veze, sam imao i još neke veze preko toga. I onda... I onda već posle, kad je nju to je zagolicalo, zašto se ja ne javljam, zašto je ne smaram, krenuli smo na neke turističko putovanje za Minhen i tu je Vanja već bila... Pala za slobodu. Borila se ko Tajger, ali nije... Ali nije uspela. Nije uspela. Dobro, Vanja, šta je to Rile imao, a što nisu imali drugi momci? Ni Zdravko Čolić, ni Kono još veše. Pa Rile mnogo bio šarmantan, kao i dan danas. Dobro. Znači, beskreno duhovit, ali ne znam, možda upravo to što sam tad, kao kogod me upoznao, odmah krenu da smare. Padaju da zivkaju, u nesvesti to. Aha. A on je imao svoju taktiku, nije se pojavljivao. I, je li to bila taktika, mislite, pa, ili? Ne znam, on sad kaže da nije smeo. Mm-hmm. E sad ne znam. Tako da, ovaj, prosto išli smo na to putovanje koje je bilo prelepo. I od tad nikad se više nismo odvojili. Znači 4 mjeseca smo se zabavljali, verili, počeli da živimo. Posle 4 mjeseca ste se verili. Jes. Dobro.
Ta neka vremena, tih 80-ih, 70-ih godina, kad su recimo moji roditelji isto se zabavljali, podrazumevali su taj, postoje taj neki red, što se kaže, odeš u vojsku, kad se vratiš iz vojske, završiš fakultet, posle toga nađeš posao, ženiš se, praviš decu i tako dalje i tako dalje. Moji roditelji su takođe ispoštovali taj ritual, samo što moj tata i mama nisu studirali, mama se odmah zaposlila, tata je bio vojno lice i postoje neki red. Tog reda više da se slažete da danas nema. Nema nikakvog reda, ljudi su se pogubili u tome, u jurnjevi za ne znam više ni ja čime. A nisu ni ta vremena, objektivno vi ste tada imali. Gde ste vi radili, Rile? U Jugošpedu. A vi? Ja sam tada radila u... Gde sam radila? Mona. Da, ne, nije Mona tad bila. U Muri, da. Muri. A, Mura, aha, da. Ja sećam se. Kako se zvala ta... čuvena Rodan... kreatorka Mirjana, nije, kako se zvala koja je radila za Muru, one čuvene, one svilene, je li to bilo? Da, ali ne sećam se. Nije ni važno. Možda Mira Marić. Jeste Mira Marić. A nije ona radila za Muru, ovo je iz Murske Sobote bila, mislim, ovo je slovenačka. Slovensko, ok. Vi ste imali svoje plate, znalo se za garantovana plata toliko, troškovi su toliko, bilo je i za more. Logično da danas u ovim današnjim vremenima deca jure da obezbede sebi stan, tad se nekako stan mogu i dobiti od države, od preduzeća i tako dalje. Šta vas dvoje mislite da je najvažnije za jedan dugoročno zdrav brak? Ima puno ljudi koji su u dugim brakovima da baš i nisu srećni, ali ja ne bih rekla da ste vaš četvor ovde takav slučaj. Šta je to učinilo vaš brak dobrim u odnosu na one za koje znate da nisu dobri, a dugo traju? Mislim da prvo treba dva partnera da budu iz sličnih porodica dolaze. Porodica je bit svega iz koje dolazite. Znači, i Rila i ja smo deca vojnih lica. Tako da, i mi smo prosto rođeni sa tom nekom disciplinom. Tako da, mislim da se to sve nosi iz kuće. Znači, ja od kad sam se udala, mislim, ja nikada nisam prespavala kod svojih roditelja za ovih 33 godine. Nikada. Znači, ja nigde bez njega nisam išla. Moji roditelji su isti ovakvi, kao i da sam njih dovela, isto bi. Oni danas ne idu nigde odvojeno. Da, mi bukvalno svuda idemo, mislim, u nekim situacijama nije normalno. Naprimjer, drugarice sa kojima radim, idemo ovde, ja prosto ne mogu da zamislim da ja negde idem bez njega. Prosto ne zato što mi brani, nikad mi u životu ništa nije branio. Mislim, zaista je sloboda beskrajna. A, to je možda u stvari ključ. Da, ali jednostavno ja ne mogu da zamislim uopšte da sam ja negde 2, 3, 4 dana, a da on nije tu. On je nekako moj zaštitnik, nekako pored njega sam najsrećna. Spavate u istom krevetu i dalje, Rila? Naravno. Ja se pokrivate jednim čebetom ili svakim svoje? Jednim. A, to je to! Ja stalno govorim. Moj muž je u fazonu, mali mi ovaj krevet, treba mi kad legnem da se malo razmagnetiš. Kažem, nećeš ga, vala, veći krevet, ovaj mali, ne možda mi pobegneš mnogo. Ne. I što uži krevet, znači ne te velike krevete. To ja stalno govorim, da moramo malo da se... Jedan pokrivač i dva jastuka. Vanja je zaboravila da kaže da je živjela u zajednici, je živjela. Što je vrlo bitno, što sadašnje devojke i žene, nijedna ne pristaje na to. Živjeli ste sa tvojim roditeljima? Rile sa mojom majkom. Mama je Riletova mama došla, oni su inače u Beogradu žive, ali ona je došla kad se Tara rodila u goste i ostala 13 godina. Jao! I umeđu vremena je ostala... Nije vam smetala mama? Goco, mislim, možda u nekim momentima sam stvarno želala da budem sama sa njim. Sigurno sam to želala. Ali prosto... tako je bilo vreme, njega sam volela, videla sam koliko je on vezan za svoju majku, za svoju sestru. Ja sam njegovu majku zvala mama, tatu sam zvala tata, svakog njegovog rođaka sam zvala striko, ujko i tako ceo život. I oni su zaista svi prema meni bili fenomenalni, kao i moji sekunu u Rileta, znači više nego u mene i mog brata. Tako da, eto. Kao jedna porodica. S kakvim oduševljenjem priča Vanja o tome koliko se nisu odvajali? Ja Rile gleda ovako u jednu tašku pa se pitam je li to Rile tu lepo ili nije lepo što se nisu odvajali? Ja sam iz Crne Gore. Odakle? Sa dormitora. Odakle sa dormitora? I Uskočke Bare. Muf, dobro. Moja baba, pradbaba i pradeda bili su 70 godina u braku. Znači nije prababa i pradeda, nego prababa i prađed. Prađed, oni su 70 godina bili u braku. Uf. Bili su u novinama, su bili kao jedan od najdužih brakova u Crnoj Gori. Dobro.
kad su se bili uzeli, ovaj, preko neke, nekog poznanstva, preporuke i ovo, i dede otišao po nju, dede imao 26 godina, baba imala 14 godina. Kad je on otišao po nju, ona se zvala Granica, i kad je došao da je preuzme od oca i majke, ona je krenula da beži i on je stigne, i kad je stigne, lupio je šamar. I ona posle priča za novine, kaže, ovako mali čovek, a ovako bije, kaže, bit će nešto od braka. A inače, ona je bila visoka 1,75 m, on je bio 1,50 m. Crnogorac. Crnogorac, 1,50 m bio. I kaže, kako vam je trajao tako dugo brak? Kaže, mi smo krenuli, došao s jednim konjom doratom, on seo napred, ona pozadi, idu, i konj posrne. I on kaže, Dorate, ovo ti je prvi put. Kaže, ja idem i sve razmišljam gore šta mu to znači prvi put i ovo, plačem zbog familije, rodbina, ostavila sve, dete. Krenu malo, posrne konj, kaže, Dorate, ovo ti je drugi put. I kad su bili blizu kuće, to je neki seotski put, ide nizbrdica, to su oni kamen obluci, konj posrne, on uzme pištolj i u konja i ona stane ispred njega, kaže, ne, Sento, molim te, kaže, Granice, ovo ti je prvi put. I njima je brak trajao, 70 godina im je trajao brak. Znači, i s očeve strane i s majčine po devetoro dece, znači, to je bilo velika porodica. Dobro, ja ne bi vadila, do duše možda mi ne bi vadila, vrlo je to dobra taktika, izvadiš na pištolj, na muž ili na ženu, kaže, ovo ti je prvi put, nemoj. Odlično, sviđa mi se. I još samo da kažem. Nemam oružje, zabranjeno. Pa da bi oružje dozvoljeno. I još samo da kažem, drugi deda mi se oženio u 75. pa se Vanja zbog toga plaši je. U 75. imao je 7 dece, a žena mu je 24 godine imala. Ćana se zvala isto Crnogorka, bila u Morači, otišao po nju, gde je starija čerka od 28, nije trebala da se uda za njega, ovo od 26 je rekla ja ću tata i krenula za njim, zato što je bio imućan, dosta imao para, bio je udovac, 7 dece su imali. Čekajte bre, sad mi pričamo ovde bre o tome kako ste se, zašto ste se vi zaljubili u Vanju i kako taj brak dugo traje. Vi meni sad pričate da tu pištolj radio dobro kod baba i dede. Šta radi kod vas? Niste valjda vadili pištolj na ženu i rekli ženo ovako ovo? Valjda smo, kliknuli smo odmah jedno na drugo i to traje i traje. Šta je njena najbolja osobina? Evo, koja vas i dan danas drži? Znači, kuva, dočekuje, prati. Pazi, imamo zaista dvoje prelepe i uspešne dece. Jedna je doktorka, radi u kliničkom centru, Tara je pravnik, master, i završila i pravosudni i sve. Znači, okruženje nam je zaista i prijatelje i drugo. Šta da poželim više je. Čekaj bre, stani. Ok, a što je najgore od svega, moj muž bi isto ovo rekao. Kuva. Je li vi kuvate odlično? Naravno. Viš, nema braka bez kuvarice u kući. Nema. Devojke, ako ste mislile su date, a bez da znate da kuvate, džaba vam posao. Može da je delivery restoran, ali onda... Ja sam to skoro rekla, bila sam na jednoj kulinarskoj emisiji i pitaju me, eto, kako žena, ovo, ono, ja kažem, vidi, ja uopšte nemam strah od lepih žena, volim da vidim lepe žene u društvu svog muža, ali žena koja bolje kuva od mene... E, tu sam vrlo osjetljiva, tu pravim već ovaj ogradu. Važno je, znači, to da žena zna da kuva, da ispraća, dopraća, ali ne pričamo o tome. Koja je to njena osobina karakterna koja vama odgovara i u kojoj ste i dan danas zaljubljeni? Ne ljuti se mnogo i kad se naljuti, brzo se odljuti. Ovaj, dosta je mazna, voli da se češka i da se mazi. Pegla me, sređuje me, pušta me da idem gde god hoću, znači ni od onih žena gde ideš da te zove telefonom, da te proverava gde si, šta si, tako da zaista sam se dobro ženio, ne bi da sam mogao da biram. Ja sam imao dugu vezu pre nje, 13 godina, dobro. Vezu gde smo bukvalno podigli kuću i napunili tu kuću i sve sredili, i ja onog momenta kad sam vidio Vanju znao sam da je to. Opa, znači ti si Vanja bre jedna rušiteljka, jedna veza dugačke, čoveče. Dobro, to je ono što kažu, dok se ne venčaš ništa se ne važi, je li tako? Kada pričamo o dugačkom braku, često me novinari to pitao, eto, šta je vi mislite, koji je vaš recept? Ja sam mislim, koji je moj recept? Ja sam jednom razvela, ovo sad traje samo 9 godina. Mislim, dobro, i u današnjim standardima to je dosta duga, 13 godina veza traje, to je puna kapa. Ali sve jedno, ja nekako mislim,
da, odnosno nas dvoje smo napravili neki dogovor da nikada ne zaspimo posvađani. Jeste ikad posvađani zaspali? Ne, pa krevet miri, kako da zaspim? Vidite šta je ta generacija, oni znaju. Oni znaju krevet miri, a ne da razvađaju i rastavljaju. Tako je. I on, Ko se prvi tu, kako bi rekla, popišmani u krevetu? Zoro ili vi? Da popišmani. Ja bih rekla Zoro 100%. Zoro, ko se prvi popišmani? Pa da vam kažem, kazat ću vam samo da je moja krv talijanska. To vam sve govori. Ljubavnička. Zna da se umili. Znači, dobro. Znači, je li vas dvoje popuštate jedno drugome? I kog, Rile, ko prvi popusti? Boga mi, ili? Legnem uveče, ja mogu da ne progovorim reč. Eto, to Crnogora. Ali zato pravo. Nastupa moja noga. Ali zato njena noga stalno nastupa gura. Noga. Gura. Mic po mic. I u principu, to je to. Šta mu kažete, Vanja? Šta se duriš tu ko neka... Ne, ja sam uvek za to i kod prijatelja i kod partnera i sa roditeljima. Izgovori sve što želiš i recite jedno drugom sve i idemo dalje. Jer, mislim, ako se ne ispričamo, ja ne znam šta on misli u svojoj glavi. Ako bude ćutao, ja ne znam prosto šta on misli. A tako je. Tako da uvek treba sve izgovoriti. Bez obzira na to što imamo nekad strah od istine. Radili smo prošlog vikenda emisiju o tome šta je upravo o braku smo pričali, ali iz vizure stručnjaka, ljudi koji se bave psihoterapijom, radom sa parovima i upravo su to rekli da često parovi imaju problem sa istinom, da vrlo retko govore jedni drugima istinu, da retko kada govore o seksu, retko kada govore o tome šta im ne odgovara, šta im baš odgovara. Vi ste ta generacija, dobro, vi ste mlađi, ali vas dvoje čini mi se da se sve nekako drugačije rešavalo. Ta istina se malo drugačije peglala, jel da? Pa normalno, nije kao danas, sigurno. Mm-hmm. Mi smo iste dosta duže duže veze, ali nije, naravno da nije. Sve je to bilo nekako drugačije. Ovo danas, ja ne znam, pogotovo ova omladina danas, ajde, ne vaše generacije, no danas, ja ne znam šta oni misle i šta oni imaju u svojoj glavi, kakva im je perspektiva, kako im je budućnost, kako gledaju tu budućnost? Nikako, vjerujte. Njima smeta svaka sitnica. Oni za najmanju stvar rješavaju to rastavom, bježanjem, od čega? I gdje ćeš naći nešto drugo opet da ti... Jednostavno... nemaju strpljenja, nemaju ljubavi prema ničemu, ne shvataju ništa ozbiljno, sve im je teško, a u stvari ništa to nije teško. Ja ne znam, mi nemamo takav osjećaj. Ali da li je bitna ljubav? Jer često zaboravljamo u ovim pričama koliko je važna ljubav. Mislim, evo, ostarili ste zajedno svo četvoro, vi ste malo manje, vi malo više u odnosu jedni na druge, ali... I sigurno da niste oni isti ljudi od pre 50 ili od pre 30, 40 godina. Ali zato treba ljubav njegovati. Mm-hmm. Kako? To je lijepo. Možete li vi cvijet kupiti i ostaviti sa strane? Ne može. E pa ne može, trebate ga zalivati. E tako isto i... Malo mu i pjevat. E, on pjeva, ja zalivam i tako. Dobro, podelili ste. Jel kuvate, Zoro? Ja ne, ona je vrsna kuvarica... Tako znači, da... postoje podela poslova u kući? Apsolutno. Kod vas dvoje? Kod nas ne. Što se tiče kuvanja... slažem se baš. Ja najviše, što se tiče kuvanja, ja najviše kuvam. Dobro. Ali svih ostalih posli sve delimo. Znači, ravnopravno. Bukvalno ravnopravno. Znači, pa i mi ostale poslove, ali kuvanje... Sve. Bukvalno. Znači, idem kod komšinica. Moj bračni drug, onako... Jedan na jedan. Jeste. Čekaj, Rila, šta najviše voliš i šta najviše ne voliš od ove? Ne voli te, ja nekako mi blizak čovek, toliko sam ga putao, sam mu se smijala. Izvinite. Šta najviše volite, a šta od tih kućnih poslova baš? Kontam da to odlaze kod komšinice po čašu mleka ili jogurta, da to najviše volite, ali šta ne volite od kućnih poslova? Pa ne znam, nekako najviše mrzim da perem šerpe kad su masne na oko. To mi je nekako... Najgore, pa da ovo sve ostalo mogu.
Dobro. A šta volite od kućnih poslova? Volim da usisavam, onda mogu da pustim usisivač i da čitam preko telefona, ona misli da usisavam. A to je ona išli da sam? Da, ona misli da sam. Pomaže, zaista puno pomaže. Nije mi teško. Je vam važna ta pomoć? Jel mislite da, ja nekako imam utisak da ljudi koji su dugo u braku zaista imaju naviku ili su podelili poslove na način da, mislim, eto, vas dvoje ste taj stari kov, zna se ko je kuvarica u kući, zna se ko će da nacepa metar drva ako treba ili da ode po ugalj ili šta već, ne, jel tako? Sve ostalo radimo zajedno. Ako ja nešto radim, on će da uzme, da usisa, da obriše, da... A znači, samo da, kuva, da, samo ne kuva. Samo ne kuva. Samo ne volim da kuva, ali... Znam hrtolu i jaje, to znam. Dobro, a ovo drugo mora gospođa malo da mu ga da. Ja volim da kuvam, ja jako volim da kuvam, iako nisam profesionalno sam terapeut, ali volim da kuvam. I i uvijek sam i po ovim feštama ja ovo kuvala i spremala za druge i tako. I onda on se meni ne miješa u tome, ja to za čas. Samo je dodavam. On a, dobro, secka, to je ono... Ako treba očistiti ribu, ovo, onda pribeže, to je bolje, da je bolje da, stoji kecelja i to. Tačno, okay. Eto. A vas dvoje već imate drugi pristup, vas dvoje sve radite zajedno, jel zna Rila nešto da skuva? Zna. Šta on bolje kuva od vas? Pitele. Jao, gibani, to pravi fenomenal. Mislim, to uopšte nije muško, jel? Da. Ne. I rekla neki kuvani pasi ili neke rošti, ali pitu da suče. Opa. Onda, on bi znao bukvalno sve da skuva, ali... Ali neće. Neće. Ne mora. A šta da budem žensko? Ja budem žensko. Ali on zna, prosto zna i vrlo je ukusno sve što spremi. Da ga obavezno ishvalim i ono što kažu za sve pare. Svaki put, bilo šta kad spremi, oh, kako je božanstveno, ne bi li ga terala što duže, što više da kuva i to. Znači, treba da se hvale muškarci za sve što urade. To je isto jedan savjet. Pa i mi savjet. Treba da se pohvalimo što i mi trebamo, to. Ali da bi oni više uradili. Ako vi kažete, jao, šta si ovo radio, jao, vidi, ovo ništa ne, kako nisi posolio, nisi odlično, iha. Ja šetam psa tri puta dnevno. Jako težak zadatak. Moram da kažem, zaista to je toliko naporan i težak zadatak da nema reći. Zato što je veliki pas. Koji je naporan? Ridgeback. Rudezijski ridgeback. Znam, onaj veliki, da. Dobro, i šta je tu teško? Pa zato što komšinice sve hoće da pitaju koja je rasa, da mogu li da ga poljubi i ovo, i to nije uopšte lako šetati pse. Dobro, e, onda je to stvarno teško dovoljiti da ne uđete u dublju komunikaciju, ali, da pitate komšinicu. Ali ovo sve, da li si prevario ili nisi prevario ženu, sad mi to nešto nije jasno. Kako nije jasno? Kad je pitala moja babu, dedu, kad je bio na samrti, da li si nikad prevario, on je rekao, nikada, znam da je prevario 100 puta. Pa znači, mora malo i da se laže, jel? Znači, mora da se lažunja. Malo. Deda mi je rekao, nikad ne priznaj. Pa dobro, ti te crnogorske dede imale su te dobre savete, ali da li stvarno muškarci veruju da njih žene ne varaju? Tajac. Mrtva tišina. Da. Tajac. U studiju. Jer kako može žena da vara, sram je bilo ološkinja jedna. Tako je. A? Jel vi zaista, muškarci veruju da u tim njihovim, evo sada vas to pitam, obojica ste zreli muškarci, neću da vas pitam za vaš slučaj, ali eto, imate puno prijatelja. Jel zaista su muškarci ubeđeni u to da njih žene njihove ne varaju, a oni su to pa malo ovde na poslom putu, pa malo onde. Jel zaista muškarci veruju u to da žene nisu tome sklone? Pa ja mislim da žene isto varaju s kim mi muškarci varali nego sa ženama, ali što se tiče moje žene... Ali vaša ne. Ne znam, ali toliko sam siguran. Znači, evo, za sve ove godine nikad nije otišao sam u bioskop sa drugaricama. A pa to je jedan od načina da se uverite, ali šta sa onima koji idu same u bioskop? Ne mogu sebe da bombarduje mozak sa tim stvarima, ali mislim da do sad... Nije bilo potrebe. Rekla bi mi da mi je rekla, ja bi joj... Dobro, ne, Zoro, šta vi mislite? Pa ja mislim da ima toga puno. Mhm. Kod nas nema. Kod vas dvoje? Kod nas dvoje. Pa dobro. I da vam kažem još nešto. Znate šta je mnogo važno? Iskrenost. Recimo, mene ne može nikad niko u životu u ovih 70 i kusur godina me nikad niko nije uhvatio u laž. Znači... Da, teško je živjeti u laži, bilo kakve vrste. E pa to. Znači, uvijek samo istina...
i nemate problema. Jeste. U ničemu. Ali moram da vam kažem, vašim generacijama, pa čak i moja generacija je sad već sklona to. Lakše vam je, niste imali ove mobilne telefone, pa ove Facebooke, eto, pa ove sajtove za upoznavanje, pa ti šalje ovaj baćika poruku, pa ovaj ti šalje sliku, pa ovaj ti šalje kako si lepa, zgodna i tako dalje. Ovo, i mnogo su veće iskušenja današnjim generacijama. Apsolutno. To je se slažete sa mnom? Ja mislim da nema većih neprijatelja za brak danas tako, od socijalnih mreža, meni, Facebooka. Meni Vanja pokazuje, na primjer, to što dobija, mislim. To, ali Vanja, jel dobija to poruku? To su slike, to ja su sve. Ja to nisam ni znala, goco, nego onako kad sam kliktala po telefonu, vidim nešto, neki broj. I ja kažem, Tari, šta je ovo? Tara otvori, mama, ti imaš više poruka nego ja. Znači, svašta nešto. I ovaj, ja naravno odmah kod Rileta, vidi. Kako je to, bre? Imam ja sumnju da taj deda što je vodio konja nije bio deda. Dobro. Ovaj, je li imaš potrebu da se poveri? Ne, ovaj, jednostavno zato što sam od kad sam se udala za Rileta imala toliku slobodu. Mm-hmm. On mene zaista nikada nije pitao gde ćeš, šta ćeš. Nikada. Pa što bi vas pitao kad ne idete? Jeste, ali mislim, jedno smo napravili eksperiment, koleginice moje i ja, i to pre možda godinu dana. Ja kažem, jao, Bože, moj muž nikada nije ljubomoran, on je toliko siguran, on mi kaže, ma daj, ne pričaj. I rekao, sad ćemo da ga okrenemo, i mi ga okrenemo, ja ga pustim na speakerfon i kažemo, ja kažem, Rila, ja bi išla sa koleginicama 3 dana na Zlatibor. Dobro. Jel treba ja da vas vozim? Kažem, ne, nas 3 same. Dobro. Znači, one su ostale u šoku. Jer prosto, da ništa nije pitao gde, kad, zašto idete. I tako, ništa nije pitao. I prosto, onda nije možda ni bilo. Da je ta sloboda. To je ta povjerenje. To je to povjerenje. A onda se dešava verovatno da žene iz inata muškarcima koji varaju i tako dalje, pa da pokažu da su i one bitne, da možda i one to urade, eto, iz tog razloga. Da se tako osvete. Da se osvete ili tako. Evo, u Vanjinom razredu nijedna nije udata. Znači, od svih onih... Ne, nije udata, nego sam bila na proslavi mature, nas 38 je bilo, 33 je razvedeno. Oh. Samo je nas 5 bilo u braku, na proslavi mature od osnovne škole. Samo je nas 5 bilo u braku od nas 38. A svi su bili venčani? Svi su bili venčani, svi su se razveli. I prosto, ja sam ostala u šoku, rekao, mislim, ja sam u manjini, možda sam negde pogrešila. Ja, znate da i ja danas kada sretnem neke prijatelje koje znam, pa njih nisam vidjela neko vreme, e, kako ti je muž, izvini, jer ste još uvek u braku, nekako se osjećam neprijatno, jer ogromno, često mi se desi da pitam za supružnika, da kaže, ja, pa mi smo. Ove, i onda prosto ne znaš ko po jajima. Tako je. Nekako čini mi se, jel vas to, šta vam to znači? Da, eto, ja bih rekla da, što ste vi rekli, da ljudi nemaju dovoljno strpljenja, dovoljno tolerancije jedno za druge, nemaju čak ni dovoljno ljubavi. Nemaju dovoljno ljubavi, ne provode dovoljno vremena zajedno, mm-hmm, otuđe se jako brzo, jer ako vi ne provedete dosta vremena i ne provodite svakodnevno, bar po 5 minuta zajedno, taj ručak, ta kafa, to... Da imate onda neki svoj ritual. Tako je, jer to vas vezuje, još uvijek, stalno vas spaja, stalno vas drži tako nekako. Vaša deca više ne žive sa vama? Ne, dama čerka živi u Beogradu, sin živi na Tajlandu, mi smo mladenci. A vi ste mladenci. A jeste vi od onih parova koji su pravili veliku kuću pa da živi sin na jednom spratu? Ne. Mi nikad nismo djecu tjerali, mi imamo kuću, ali ih nikad nismo tjerali da žive tu. Idite gdje vam je lijepo. Pa ne možemo mi živjeti njihov život. Ma, tako niti je, treba. Jo, bravo. Mislim, ne. Idu i rade tamo gdje im je lijepo, gdje vole da su. I mi smo to radili. Znači, zapravo, ja imam, da rezimiramo, čini mi se da ti rituali i ti to nešto što bračni parovi imaju samo svoje, da nije roditeljsko. Tako. Čini mi se da jedan ogroman broj parova drži samo to što su još nečiji roditelji, a nisu više ni ljubavnici, ni prijatelji, ni najbolji drugovi, ni ništa. Da, pa ono, vrlo često ćete čuti, evo, mi smo davno kao prijatelji. Brat i sestra. Brat i sestra, ili kad su u braku. Znači, dalje zavodite svoju ženu. Pa nema, naravno. Rila, ili vi zavodite Vanju? Svaki put, ja kažem, sad isto anketa izašla,
da Rile se načekao. Žene bi 70% pre uzele telefon nego spavale sa muškarcima. Pa ne može da vas razočara tako lako telefon, koliko može muškarac, ja da vam kažem. Ali kažem, zaista ne znam šta se to događa u ovoj generaciji. Mi pričamo muškarci, znaš, okupimo se tu ekipa, vamo, tamo, još ja vodim neke zgrade kao profesionalni upravnik. I na šta se najviše vaša generacija žali? Pričamo nešto o seksu i kaže, koga to zanima? Ko to ima? Imam drugare koji sam po godinu dve ne spavaju sa ženama. I to mlađi od mene po 10, 15, 20 godina. Pa nisu to nima ni žene onda. Ja ne znam šta se to događa sa ljudima, šta je ušlo to u ljude. Po meni vas privlači vaša žena i sad? Kako da ne? Pa dobro i mene bi, Boga mi dobro izgleda. Dobro, jako je, dobre. Dobrega? Da. Pa, ali moram da vam kažem nešto. Zaista muškarac koji svojoj ženi kaže, dobra si, ja ne znam da li postoji išta što je više onako, kako bi rekla, tih nahrani ego normalno. Ženski. Zar to nije lepo? Apsolutno. Kako da ne? I to mi... se mora stalno ponavljati. E, ne, ali kad... mudro, slušajte mladi muškarci, ove ljude, starije. Znači, ponavljati ženi da je lepa, zgodna. Apsolutno. I vas da je govoriti ljubavi. Jel da? Da si ljubavi. Nego kako? Jeste. I nikako odlaziti u drugu sobu za... A to? Da spava, u drugu to sobu? Sad izgleda hit. A to se danas da vrlo, vrlo često dešava. Mislim, mi imamo prijatelje to koji, otkad ja spavam u sobu, ma ko će slušati? Pa mislim što si onda zajedno, spavate odvojeno, ideš odvojeno, šetaš, uživaš, ideš sa... Pa šta, šta imate zajedničko? Pa da, ja mislim, lepo je moj muž rekao u prošloj emisiji, pored svih ostalih zajednica, brak jeste i ekonomska zajednica, da se ne lažemo. Možda i najviše od svega, u jednom ogromnom broju slučajeva. I verovatno ljudi ne žele tu ekonomsku zajednicu da rasture, jer se boje posledica. Ovo da. Emotivno ih izgleda prođe ono brže nego sneg što se otopi. Ali djeca odu koliko god djece imate, oni jako brzo odu. Jest. I vi opet ostanete sami. Pa ako izgubite to svoje, ako izgubite sebe, jest. Sebe, zajedničkog sebe, onda je, šta imate? Šta vam je ostalo? Ništa. Slažem. Da po čitav dan zovete svoju djecu i da pitate šta ste jeli, šta i da ih ometate. I da ih gnjavite. Ma mislim, normalno da im sjedete na glavu. Tako je. Nego jednostavno imate svoj život, a kad treba nešto, onda jeli, komunicirate sa djecom ono što treba. A ne da ih opterećujete zato što nemate jedan život sa svojim partnerom. Ano, nisi prebalio nikad. Riles je izgleda na prekretnici životno. Da li da se da ili da se ne da? Rile, ne daj se, stegni se. Ne da mi. Mi navijamo za tebe. Ne, pa moraš da budeš primjer ovim mladim generacijom. Ne, ljudi moji. Ali ljudi, moram da kažem. Ne mogu da lažem ovu decu. Rile, ali čekaj da se razume jednu stvar. Mnogo je lako menjati stalno žene. Valja biti dobar jednoj ženi i žena jednom muškarcu do dosta velikih broj godina. Dobro, po neki put onako da zaluta čovjek. Samo jedan put onako. Je li Vanja, se on sprda ili... O, šali se, naravno, gde sme to da uredi. Bravo, Vanja. Dobro, neka izgleda kao da radi u ovoj emisiji. Popusti ga malo da... Kako da, mislim, da zadavlja. Ja sam na dedu, nikad ne priznaj. Dobro, Pera je na dedu, ja sam na dedu. Ja sam rekla svom mužu u jednom trenutku, moram to da priznam, ti si moj najbolji drug. Ja zaista mislim da je moj suprug moj najbolji prijatelj i sa njim imam potrebu sve da podelim. Ja kažem, znaš, ne daj Bože da te prevarim, čini mi se da bi prvo uzela telefon tebi, da ja imam takav odnos prema njemu. Naravno, ja sam od onih 3% što ne daju svojom mužu. A stvarno, nije sad to za televiziju, nego nemam potrebu i dalje sam zaljubljena od svog muža i mislim da je on najbolji muškarac na svetu. Nijedan mi se više nikada nije više svideo od njega, a nije da ih nisam upoznala. Je li to isto jedna od stvari koja je važna? Da se iznova zaljubljujete u nekog novog čoveka pored sebe? Jer de facto vi niste isti ljudi od pre, eto kažem, vas dvoje, 30 i koliko godina? 34 godine smo zajedno, jeste. Jeste tako, znači, mislim, moraš bar da smisliš, da stalno smišljaš nešto novo. Aha. Jer ovako... Prosto se čovek ustoliči, ako ide, ovo moram zbog ovoga, ovo moram zbog ovoga, zbog dece,
kolotečina nikako. Ne, to nikako. Znači, mi smo jedan tim, nas dvoje, i prosto... A dobro, čovjek mora da ima isti cilj. Opire, ali... Dobro, on se šali. On voli da glumi. Volim te, budalo mala. Dobro. Tako da samo je bitno da uvijek imate isti cilj. Oni i ja smo imali isti cilj i zato se nikada nismo razdvajali. Da, mi smo se deci posvetili, roditeljima. Jeste se posvećivali jednom drugom, Rile? I to je mnogo važno. Jesmo. Imali smo vremena i za nas smo imali vremena. E kako ste odvajali vreme, pošto dvoje dece, imate dve čerke? I zajednice, i dvoje dece. Tako je, to teško, to je težak posao. Jeste, mi smo dosta ulagali u tu decu. Ja sam ih vodio i na engleski, i na plivanje, i školu plesa, i školu glume, i školu manekenstva. Ne znam gde sve nisam išao. Pa šta, pa naravno da ste ih vodili svuda, morali se onesveste uveče da vas dvoje obavljaju. Nije nego, bile su tamo i druge žene što su vodile decu, pa smo onda svi zajedno pa to vodili. Da, pa je bilo zabavno. Ali stvarno smo ulagali u njih. Stvarno smo ulagali u njih, imali smo vremena za nas, mi smo našu familiju. Ste pravili svoje vreme. Šta je to što ste radili zajedno što vam i dan danas mnogo znači? Ajde. Ajde, Rile! Ajde. Kako ga je Vanja pogleda? Ajde. Ajde ti kaži nešto. Ajde ti kaži. Evo, Vanja će da kaže. Evo, Vanja će da kaže. Šta je to što su vaši rituali koje ste zadržali do dana današnja? Mi nismo imali ritual pijenja kafe, zato što kafu pijem samo ja, Rile ne pije kafu. Ali, ne znam, znači, mi smo se mazili ono, svako malo. Je li pokazivao svoju ljubav? I možda baš zato što je bila i zajednica tu krišom. I onda je to tako nekako, možda bila želja još veća. Tako da, jednostavno, ne znam, ali zaista ljubav koja traje 34 godine skoro istim žarom, prosto ne može istim kao kad si imala 20 godina, ali skoro istim žarom. Znači, i dan danas. Tako da, ne znam, ja... Ne znam u čemu je tajna, ali je ipak, mislim da je samo nenormalna ljubav. Mislim da je tu neka tajna. Mislim da zapravo, kako je rekla gospođa, da je sve vrlo jednostavno. Mnogo mi komplikujemo, mnogo mi pravimo filozofiju od svega toga. Jeste, jeste, jeste. Partneri se sada nekako takmiče. E, jeste. Ko je bolje, u čemu? Ko će više da zaradi? Kako ja sa njim da se takmičim ako mi imamo isti cilj? Znači, evo, Vanja, zaplakaću me. Tako, lepo priča. Ponovo si se zaljubio u mene. Da, ponovo. Eto, da, pa ja viš čemu služi ova emisija malo da se zaljubljujem. Jeste, sigurno. Koji su vaši rituali koji imate osim pijenja kafe? Evo danas, sad više deca nisu tu. I kako ste sačuvali pored naše dece? Kako ste vas dvoje sačuvali svoje rituale? Mislim, često se žene žale da nema kod ima... se. Krili ste se i da. Vi? Da, nije nam niko ima čuvati djecu, ali mi smo uvijek imali ovaj način kako da ovaj... Mm-hmm. Oni su isto tako išli, jezda je to bilo davno, ali naša su djeca išla na razne te ovaj aktivnosti. Po cijel dan su imali nekakve aktivnosti, tako da smo mi ugrabili uvijek po nešto. Uvijek ovaj, neko vrijeme imali za sebe, uvijek. Pa možda mislim kad smo se vjenčali smo se, i to je mnogo važno, tako da vam baš za to u posvijesti dolazi. Mi smo se vjenčali, ja sam podigao studentski kredit da bi napravili svadbu. Bili smo toliko mladi da nismo imali... I nismo pa imali onda, ništa. I sve ste stekli zajedno. Njen otac nam je kupio kauč da možemo da spavamo. Eto, tako smo počeli. Tako smo počeli. Ništa nismo imali, ali smo sve stekli. Ali smo sve stekli, ja i tako ona. Tako da, i djeca odrasla, i djeca završila, i uspješni su, i dobri su, i otišli. Ali mi smo sačuvali kroz sve te godine i kroz sve... Nije bilo lako. Nije bilo ni malo lako, jer mislim, ja, bile su to neke godine tata, kad je bilo jako teško. Moji mama i tata su bili podstanari, živjeli su u jednoj sobi kad sam ja bila beba. Da, i... A mi smo 10 godina živjeli u jednom stanu, 24 kvadrata sa mojom majkom, mojom sestrom, zetom i njihovim sinom, a mi smo imali dvoje djece. Ali... Kad znate da nemate odakle, da ne možete, jer šta, mi mladi nismo još ništa, ja sam iz prvog srednje se udala i onda sam završavala školu, isto sam završila. I podigla djecu i završila školu i zaposlala se i dobila penziju i sve sam uradila.
sve sam evo, stigla. Evo lekcija da ne postoji izgovor. Ne, neću decu ne. Zato što neću moći da imam dvoje karijer. Dvoje malo djece i radila sam opet i odgovoran posao. Terapeut sam bila u institutu. Simo Milošević, jel? Simo Milošević i ovaj... I on je i svirao i radio i tako smo pomalo sticali, ali ništa nije bilo lako. Ali nekako sad kad gledam to znam koliko je to bilo teško, ali valjda smo bili toliko mladi i zaljubljeni da nam ništa to nije predstavljalo teškoću neku. Što nemamo, nemamo, nije važno. Mislim, ono... Ali uvijek smo imali jedno drugo. Dovoljno. I kad su djeca odrasla, otišla, mi smo opet ostali, ali sad istom ljubavlju. Vjerujte da meni se čini da sad imamo malo više ljubavi nego što smo imali prije 20 godina. Pa imate i više vremena jedno za drugo. Imamo i više vremena, da ali smo zadržali ono, sačuvali sebe i onda sad imamo samo nas dvoje, smo uvijek tu jedno za drugo i radujemo se svakom momentu. Ima još jedna stvar. Dobro. A znate koja je? Nemojte se družiti sa lošim ljudima u smislu negativnim. Yes. Ako je negativno oko vas, ne da ste, imaćete problem. Slažim. Problem strašan. Tako je, da. Vjerujte. Samo sa pozitivom. Da su svi pozitivni oko ni vas. Ni vas dvoje niste imali problem sa time da su vam se roditelji mešali u brak. Čini mi se da to često danas, današnje generacije govore da im se često roditelji tako mešali je u brak. Da, ne. Ne, nismo. Mi nismo isto. Moji roditelji, kažem, više su volili Rileta bukvalno nego mene i brata. Znači, oni su ga obožavali. Ma džeš si kao i mene. Kaka sa lisica bio mi. Mi se zabavljamo, ja dođem kod njih i gledam utakmicu celo večer tu. Sa njima. On je prvo očarao moje roditelje. Pa posle. Je li to takođe važno? Jest. Važno je. Ja često govorim ljudima da ako stupate u brak sa nekim čije roditelje ne volite ili oni vas baš ne mogu da podnesu i sad kao odriče se neko od vas svoje porodice, da tu nema tu ljubav, mislim nema što da traje jer čini mi se da svako od nas kada se venčava prihvata i kompletnu svitu onih ljudi koji dolaze sa vama, znači morate naći način da volite i poštujete svoje porodice svog partnera. Evo, da, dosta, dosta naših prijatelja na primjer ne mogu da vide svoje unuke. Zašto? Nego ne dozvoljavaju žene. Ne, kao snajke. Snajke ne dozvoljavaju, nego da, idu toga, par kad ih neko izvede, onda iz daljine gledaju. A nije pojedinačni slučaj, nego imamo bar mi kod nas jedno 3-4 slučaja tako. A to je gro, to je baš ružno. To je... Ja. Mislim, kako god, verovatno su razvedeni parovi, pretpostavljam često nisu se desi. Nisu razvedeni, ne, nisu u braku razvedeni, su... ali još ih pomažu, roditelji ih pomažu i sve, ali ne dozvoljavaju snajke da vide unučad. Ja. Pa ja znam i u vreme kada moja svekrva kada je živala sa nama, masa mojih drugarica meni rekla, jo, kako možeš svekrvu da zoveš mama, kako možeš, kako si to dozvolila... Ali prosto, još tad, znači pre 30 godina je to bilo kao kako, a tek sad to ne daj Bože, da bi sad živela majka sa snajkom, to mislim da je sad nemoguća misija. Pa dobro, to je za veliki aplauz, moram da priznam. Yes. Svaka čast. Pošto ćemo uskoro da idemo na reklame, da vas još zamolim za jednu stvar koju sam videla, eto baš na tim socijalnim mrežama. A to je da se okrenete jedno prema drugom i da kažete jedno drugome šta je to najlepše što osjećate prema njemu. Najlepše je što si mnogo nežan muškarac. Hvala ti. Ko bi rekao, a Rile, da, posle dede sa pištoljem, Rile, morate i vi svoje suprozi da se obratite. Najviše volim te tvoje krupne oči. Idemo! Ona, to kad, znači, kad imaš krupne oči, da imaš tvrdu stolicu kao mali. Da. Dobro, ne znam, ja, boga mi, moje su dosta krupne, čega da se seti. Ajde, Zoro i Mirjana, šta biste vi rekli jedno drugom, onako najljubavnije? Ja volim njega kompletno i njegovu dušu, njegov pogled, oči, sve, sve, sve. Dušu. Njegovu dušu.
ja volim Miru, je ugledo Sabine, takva mi je i danas. Da. Ja ću da vam se od srca zahvalim. Bili ste toliko divni i toliko i duhoviti. Nisam ništa manje očekivala. Želim vam da uživate u ovim danima koje imate. Vaše ćerke još uvijek žive sa vama ili ne? Još uvijek. Pa da. Znači da ih počerate što pre. Da ostanete malo i sami da vidimo kako će Rile da podnese to da, ovaj, da nema Taru i kako se druga će... Maša. I Mašu ovaj, na vratu. Vas dvoje ste već sami. U stvari vama treba da poželim da vam deca što češće dođu. Mislim da vam sad ste već u fazi kad vam mnogo nedostaje. Pa eto, nama je sin napisao pjesmu. Dobro. Za nas dvoje. On je oduševljen našim jer... gledajući sve oko sebe i tako, shvata koliko je to vrijedno, koliko smo mi zajedno i kako se odnosimo, on to vidi. Vide naša djeca, ali... Jesu on vaše je napisa... djecu u brakovima? Sandra jeste, ali on ne, on nema vremena jer ima vas za po pet oko njega. Pa svira, normalično. Svira, svira peto, tako je to. A i Tajland je vrlo, mislim, da trusno područje u tom da. Smislu, da. I onda je on napisao jednu divnu pjesmu i ovaj Zoro je otpjevao. Aha. Zove se Šta je barka bez mora. I... Da, imate na YouTube-u, možete da poslušate. Kako se dobro. Zove kanal vaš? Zoran Zoro Martinetti. I tu možemo da čujemo pesmu? Sve. Dobro, baš ću dodati da pogledam, da znate. Jeste, da vidite, snimali smo spot ovaj. Vas dvoje? Da. Da, yeah. I ovaj, on je napisao i riječi, i muziku, i aranžman napravio, sve. I sve u njegovom studiju je snimano i u Herceg-Novom je dio ovaj, toga snimano, pa pogledajte. No, hoćemo. A vas dvoje, ovaj, kako ćete da se rešite one napasti koje se zove Tara Ristić? Da ju udamo pod hitno. Pa je li ima nekog kandidata? Ima, ali menjaju se nešto, često. Ne mogu da isprate, je. Ne mogu, pa gde? Ona je intenzivna vrlo, treba to imati, treba da imaš... Da. Hrabrosti da izdržiš takvu ženu. Ona nikad nije u leru. Ona ti je stalno neki način. Znam, upoznala sam je beskrajno. Ja ne znam kako ona izdržava to. Je li ona njegova energija? A ne, više je moja energija. Ne, Rila je u stvari jedan miran i tih muškaraca. On, tako kako je na mrežama i to kad ga ona uhvati... Prosto je tako, inače on... Pa evo i sad imaš miran, mislim, vidim. Tako fin da. Tih. Da nisam popio dve loze, kad bi ja došao ovdje. Još kad sam vidio oliko ljudi ovdje, rekao ja idem, Manja, nije mi dobro. Imate tremu? Kako ne, bre. Ma ne, pa vidite kako je ovdje opušteno, ja sam opušteno. Yes. Ma ali ima pozitivno. Da. Pozitivno, da. Ovaj, ljubim vas mnogo, hvala vam puno, dali ste i vi meni jedan dodatni, ovaj, kako bih rekla... Šlagort. Pa ne, dali ste mi veru u dodatnu, u to, gledajući svoje roditelje, ja verujem u ljubav ovaj, jednu do kraja života. Ali eto, nisu samo oni slučaj, vidim da ih ima još i hvala vam na tome. Važno je da ljudi vide i ovakve ljude, da nas ima i ovakvih. Zar ne? Tako. Ljubim vas. Vas gledamo u filmu, vas dvoje gledamo na socijalnim mrežama, nekako mi Bogu pomoći. Mi idemo na reklame, pa idemo na sljedeću temu. Hvala puno svima što ste sa nama na K1 televiziji. Ovo je emisija koja se zove Ako progovorim. U nastavku emisije opet pričamo o dugovečnosti. Zašto? Zato što pričamo o tradiciji, pričamo o zanimanjima koja su na pragu da nestanu, a vrlo su nam potrebna. Danas imamo sjajne goste. Nadam se da će vas naučiti nešto o tome koliko je važna tradicija, da je važno da se neka zanimanja zadrže, da je važno da probudimo ljudima zanimanje za nešto što je malo starije, kao što sam, na primjer, ja. E ovako, zanati koji traju, a traju i dan danas, su vrlo važni i danas ćemo da pričamo upravo o njima. Moja prva današnja gošća je Vera Milošević, njena radnja se zove Rade Hats and Caps. Izvolite, koliko godina
traje ovaj, vaša radnja, vaš posao? Jako dugo. Od 950. Znači, evo, 50, to je 74 godine. 950. Tako je. Gde vam je radnja? U Balkanskoj. To je čuvena radnja gde možemo doći da nam izmerite obim glave. Pa po, tako, li, je, tako? Tako je. Tako. Šta biste rekli za ovu glavatu ženu, kako treba da nosi šeširić? Ja sam probala ogroman broj šešira, moram da vam kažem, stalno se osjećam kao da izgledam manje. Inače sam niska rastom, pa nekako imam utisak da ti šeširi me još više, da izvinete, sabiju ovako na dole. Ima modela, znači, koji stvarno mogu da se uklope u svačiju konstituciju. Ja volim ove dandy. Oblik glave. Dandy, to je engleski klasik. Klasični šešir iz delova, pa ovi neki novi modeli, beretkice, moskovljanke. Vama bi, ja mislim, najbolje stajala moskovljanka. Dobro. Ja vas molim, zauzmite svoje mesto. Hvala. Danas pričamo o zanatima koji traju i dan danas. Moj drugi gost zove se Mustafa Mehmedović, inače čistač obuće, najčuveniji iz Knez Mihajlove. Ovo je nekada... Ćao, kako si? Dobrodošao. Hvala ti puno što si došao. Jesi ti nekada... Ovako je zapravo izgledala obaveštena služba. Ovaj, oni su znali sve. Kada čovjek sedne da očisti cipel, onda priča o svemu i svačemu, ali tako? Upravo si. Koja je najneobičnija informacija koju si saznao dok si nekome čistio cipele, a da možemo da je saznamo? Ima svačega. Prevario ženu. Ima i da je prevario ženu, a ja sam bio kao socijalni radnik. Stvarno, su vam se otvarali i pričali? Da, otvaraju se i pričaju, onda tako u priči pitaju, ne znaju šta će, da ne lem sad, ima i švalerku, ima i ženu, a ne zna gde će. I šta onda moja ti savjetaš? Vrati se uvek od žene. Pa normalno, pa ili ti bi tako radio, ili tako? Do duše, ja sam 39 godina u braku. Pa dobro kažem, možda bi. Možda bi, pa normalno kod žene. Najslađe. Najslađe, najbolje i najsigurnije. Pa, no, tačno. Jel tako? Da li tvoj zanat i dalje opstaje? Hvala Bogu, da. Dobro. Koliko dece si svojim poštenim i teškim radom odškolovao i odhranio? Sina 38 i čerka 33 i dva unuka koji su sa mnom zajedno. Koji se ne odvajaju. To su pravi golubovi. Jel da? A kaži mi, jel ljudi danas dolaze da čiste cipele? Da. Da. E, morat ću da dođem, da znaš. Ali moraju da budu malo one neke cokule, da imaju, da budu požne. Može sve. Može. Hvala puno, sedi, molim te. Hvala. I moj treći današnji gost je Nemanja Jovanov, parfumerđi, ne, parfumđija. Parfumer. Francuska škola. Hvala ti puno što si došao. Tri puta je ovog pomaže. Koliko tvoja radnja i tvoja porodična tradicija traje? Splet okolnosti ove godine, 70 godina na ovom mestu u Kralja Petra. Stvarno? Porodica radi od 41. ali na drugom mestu. Ali vidi se na gospodinu da se bavi nekim finim zanimanjem. Vidi kako se fino obukao i... Jao, što lepo. A šta je, kakav je to parfem? To je jedan poseban za ovu priliku. Samo mi ruka ide nad flašicu od prilike. Da. Jel stvarno postoje oni feromonski parfemi koji su onako, a? Pokažem. Tome ćemo... Morate da nas posjetite. To je ja malo, da, malo ne, ja ću da dođem. Ja volim. Ja sam najveći obožavalac parfema i volim da mirišem kao Šeherezada, Bog te mazo. Ima tu nešto, ima tu nešto. Ima. Eto, samo ću dotaknuti. Ima kod feromona nešto. Ima nešto. Ja, izvolite, sedite. Hvala. Tri potpuno različita zanimanja. Tri potpuno različite tradicije i sve traju, boga mi, eto, po 70 i kusur godina. Tvoja, mujo, koliko već? Ja sam svež, 85. ali radnja je od 57. Pa, znači, to je to? Da. Dobro. Kada pričamo, evo, konkretno o šeširima, danas, čini mi se, šešir je postao pomalo i luksuz, moram da kažem, odnosno nemaju ljudi odnos prema šeširima kako su imali ranije. Nekada šešir bio obavezan deo svakog stylinga, je li tako? Tako je. Pored toga što pravite šešire za nas, obične smrtnike, čini mi se da ne postoji predstava ili film u kome ne postoji vaš šešir, da ste radili o epohu, tako znam. Tako je. Koje šešire najviše volite, iz koje epohe? Pa najviše volim klasične šešire i to je onaj period neki Humphrey Bogart
Beograd dok je nosio Audrey Hepburn, na primjer, doručak od Tiffany-a. To se vraća i najviše te, recimo, 60. 70. godine su sada ponovo u trendu, u stvari, i ta kombinacija neke klasike i ovog modernog, urbanog stila. Tako da... Ali znaš koliko je teško obući se uz šešir? Nije. Stvarno? Nije teško, zato što je šešir dovoljan da istakne celu figuru. Vi možete obući džins, patike, majicu, nešto ležerno i dovoljan je taj šešir koji će vas istaći i prikazati nešto posebno. Mene su prelepe one tokice, znaš, ovako što stoje kao, pa ja, to mi je toliko ženstveno i toliko lepo. Nekako su žene, čini mi se, dobijale malo i na visini sa tim, jel da, sa tim šeširićima, pa za nas male, mislim, niske žene, to dobiješ ovako na, jel tako? Pa jeste, malo štiklice, pa malo kapica, izduže lice, eto, to je isto, izduže lice. Svaki model ima neku svoju svrhu, prati se, znači, linija lica, prati se i visina, tako da u odnosu na to i biraju se modeli, kako za priliku, znači tako i u odnosu na konstituciju. Jel kod vas dolazi Sala iz Tropika redovno da mu pravite sve moguće šešire? Naša mušterija. Znači sve ono što on pravi mogu i ja da dođem. Meni se mnogo sviđaju njegovi šeširi. Yes. Naročito oni što se nose kao oni amiški, znaš, malo pozadi ovako, da ne ide na lice, nego a kako to da stoji na mojoj ovoj glavi? Sale specifično nosi šešir, po pravilu kako se nekada nosilo. Aha. Šešir je išao prema licu. Da. Sale voli da nosi tako što mu se vide čelo, znači on ga zabaci malo pozadi. Jeste, ali to teško napraviti da stoji? Nije, kad se uradi lepo po meri, stoji kao saliveno, znači on može da izvodi raznorazne akrobacije i peva. Moram da dođem po to, obožavam šešire, ja nemam ni jedan da mi po meri. Ili da izvinite, ne možda da ga navučem jer sam glavata, ili mi je ovo liki pa mi nešto igra oko glave, tako da moram da dođem da napravim nekoliko šešire, ja obožavam šešire, ali stalno imam utisak da mi ne stoje dobro. Je li istina da ste pravili šešire i kape za kralja Aleksandra? Jeste, jeste, moj dede radio. Kakve on kape nosio? Pa, to su bile uglavnom te vojne kape i ono što je po protokolu trebalo da se nosi. Moj pradeda je bio dvorski lifrant kralja Aleksandra, znači on pored kapa šio je i te uniforme. Ali takođe i za te neke posebne prilike. U to vreme nisu se toliko nosili šeširi, više te, znači, šapke neke, ali posle su dolazili ljudi, kao i Tito što je bio, koji su pratili modu svog vremena. Tito je kod nas prvi poneo Panama šešir. Još što ja volim taj Panama šešir. Moram da mi ispričam jednu anegdotu. Otišli smo na more, moj suprug i ja sa ćerkom i njenom drugaricom. I sad ja hoću sebi da kupim šešir, neću da mi gori lice, nekako hoću da zaštitim lice. I odemo mi u neku prodavnicu i ja zabodem šešir. 150 eura, kaže Radomir. Jeli, baš ovo je najskuplji, možeš izabereš ovo, mislim, ja vidio ovde 20 eura koje šta, a ovo mi sad objašnjava da je to od panamske neke slame, pa je i stvarno unutra ima da je sa Dominikane. Jeste, to je najfiniji materijal. Ju, kako je taj šešir, i kako taj šešir stoji, ali 150 eura. I sad ja kažem, ja hoću ovaj i neću ni jedan drugi. Ona meni pakuje i kaže, thank you, see you again. Raša kaže, I hope I will never see you again. Tako da, toliko o mojim šeširima, on je u fazonu, daj bre neki ovaj dio ima od slame, nije od slame, nego obično se pravi sad od papira, u stvari. Da, od papira, papirs. Da, ali oni su za jednu sezonu i ćao. Pa, da kažem, kao jednokratna upotreba, jedno letovanje i to je to. Ako izdrži. Da li je parfem lična stvar? Apsolutno. Šta su, pošto tvoja porodični taj biznis, jel, koji traje, eto, već 70 kusur godina, kako su volele dame da mirišu pre 70 godina? Na šta su mirisale uglavnom? Baš me to zanima. Ja to mogu da posvedočim samo iz priče, ali generalno ja sam inače zavirio malo u neku knjigu dedinih recepata koji su još iz perioda to pre otvaranja prve parfumerije. Mislim da su... da je to period kada su mirisi dobili onako izraženo različiti oblik muški i ženski mirisi. E sad, to se na početku nastanka parfema bilo je bitno samo da lepo miriše neko. I to je bilo praktično unisex miris, ako se ovim modernim jezikom izrazimo. Onda se ta distinkcija napravila i trajala jedno vreme do 90-ih, hajde kažemo do početka 2000-ih, kada se opet preklapaju situacije i pojavljuju se neki mirisi koji su namenjeni i damama i gospodi.
I ja lično mislim da to možda i nije baš dobro, zato što mislim da treba da se taj dijapazon raširi, da tu može da se odabere i nešto unisex, ali i nešto baš karakteristično damsko i nešto karakteristično muško. Tako da mislim da je tu recimo pred drugi rat u stvari bila interesantna ta priča. Mm-hmm. Tad je naša zemlja bila pod snažnim uticajem Francuske i naravno mm-hmm. da su sve novotarije dolazile pravo iz Pariza. Iz Pariza. Pa, dobro, i kako su žene vole da mirišu? To je slatkasto, blago, aldehidno, tako, pomalo onako puderasto. Starinsko. Sve u Mi bi danas neki... rekli starinsko. U stvari da, starinsko, ali to je taj neki budoar moment koji je pratio i garderobu i šešire i sve različite modne novotarije i zatim i mirise. Strašno bih volila da vidim te žene koje su izlazile na ulicu sa šeširićima i bile su izuzetno lepo obučene, ta linija tela se pratila, bile su mnogo ženstvenije nego mi danas, moram to da kažem, bez obzira što smo sve polugole, a one su bile puno ženstvenije sa sve šeširićima, kako zove onaj, jao, čekaj, on, što staviš ovako, a ima onu mrežicu. Mrežica, pa da obično toke su rađene sa mrežicama, da. Sve to meni nekako, volio bih da vidim kako su mirisale. Da li se parfem pravi, može biti ličan, potpuno, znači za nekoga lično? I da li svaki parfem, kažu da na svakoj koži različito miriše parfem, je li to istina? Upravo to. Zašto? Svaki miris je zapravo ličan. Čak uh-huh. i isti, istovetna komponenta hemijska na dve osobe nije istovetna, zato što svako od nas ugrađuje sebe nekim delom u taj miris. I mi volimo da kažemo da je zadnji sastojak svakog mirisa zapravo osoba koja miris nosi. Koža njegova, jel? Pa nije to samo koža, tu je i nešto više od kože. To uh-huh. je i raspoloženje i ta emocija koju taj miris kod nas izaziva i koju mi posle usled mirisa zračimo u okolinu. I to je ovako da kažem jedan metafizički moment koji zaista, zaista postoji i ljudi se prilično iznenade kada im skrenemo pažnju da obrate na sopstveni miris pažnju na tuđoj koži. Iznenadi ih koliko je drugačiji. Jest. Tako da to jeste zaista praktično unikatna stvar svake osobe. Da li si ikad stavio klasičan parfem iz parfumerije na sebe ili isključivo stavljaš parfeme iz dedine knjižice? A naravno da jesam. Yes. Iz radoznalosti, mm-hmm. iz nekada, te da kažem, profesionalne radoznalosti. Mm-hmm. Međutim, sve ređe to radim. Osnova svakog parfema je eterično ulje, ako se ja, je li tako? Mešavina u, da kažem, tom tajnom parfimerskom odnosu, mešavina različitih destilata, različitih prirodnih, sada danas i sintetičkih komponenata, koje u nekom spoju i skladu prave tu harmonijsku lestvicu koju danas nazivamo mirisom za svakodnevnu upotrebu. Naravno, to je u francuskoj školi na bazi alkohola. Dobro. Dok u, da kažem, zemljama gde alkohol iz verskih pobuda... Mislimo na islamske zemlje. Jednostavno neprihvatljiv. Uh-huh. Tu se mirisi tradicionalno tapaju u uljima, koje ujedno i malo inhibiraju tu volatilnost, isparivost zbog velikih toplota. A koji je zdraviji, ovaj sa alkoholom ili ovaj, i koji je trajniji? To je pitanje, mislim, nema tu, ako je miris prirodan, mm-hmm. alkohol je prirodna supstanca koja u toj količini i tako malo naneta ne može nikako da škodi. Zapravo alkohol najmanje možda agresivan sastojak. Mm-hmm. Međutim, ako pričamo o trajnosti, možda ovi uljeni mirisi ostavljaju neku tu, da kažem, sjajnost na koži, ali samim tim i malo duže možda tu aktivnu materiju ostave zadržena na površini. Međutim, u našem podneblju koje je ovako, kažem, umereno temperirano, alkohol je sasvim u redu. Sasvim u redu. Izvini se, vreme te gledam, toliko si lepo obučen. Znaš, hvala. Pošto sam ja tako i se gledam i tetovaža se, bravo. Insistirao si na tome da pričamo o tradiciji. Kada kažemo parfemi, najčešće ćemo pomisliti na Pariz i na Francuze. Kažu da su Francuzi u stvari izmislili parfem zato što su bili najsmrdljiviji, najprljaviji tada u tim, da je Pariz bio najsmrdljiviji grad na svetu, svuda se izlivala kanalizacija i tako dalje. I da su oni to izmislili
da bi pokrivali svoj sobstveni, ovaj, kako kažem, smrad svog tela, ali to je istina ili nije? A nisu Francuzi izmislili miris. Miris postoji koliko i civilizacija, jer su ljudi... Parfeme, na to mislim. Pa i parfemi, da kažem stvarno? Tako, da kažem... A zašto onda mi to stalno vezujemo za Francuzi? A zato što zapadna civilizacija favorizuje tu najsnažnije, razvijenu i možda najsavršeniju školu mirisa, mm-hmm. i zaista jeste ta fantazija škola, koja je zapravo uzela prirodne sastojke i skanalisala ih u nešto što je od prirode poteklo, a u prirodi se ne može naći. I to jeste ovaj, ta majstorija koja mm-hmm. zapravo čini čar te francuske kuhinje, koja je u suštini spoj tih fragilnih ukusa. Mirisi su poznati od kada je sveta i veka, posebno u toj aristokraciji, nekoj koja je uvek težila da se malo razlikuje od plebsa. I naravno da su mirisna ulja esencijalizovana i u Vavilonu i u Mesopotamiji, naravno u nekom možda rudimentarnijem obliku, kao singulari, kao jedna komponenta, recimo ružino ulje, jasminovo ulje i tako dalje. Međutim, Francuzi su tim mešanjem došli do tog majstorstva, da se to u početku osjeća na jedan način, pa negde u sredini tog razvoja na drugi, na kraju na treći i naravno ostatak je, što kažu, priča. Hvala ti, Nemanja. Mustafa! Molim. Jel si ti porodično nasledio to, svoj posao? Jesam. I tvoj tata isto radio? I moj pokojni deda. Svi ste, znači generacije su i kod vas u pitanju. Da. Prvo ste imali radnju ili... Imali smo radnju u Nemanjinoj. Dobro. I imali smo radnju na Trgu Republike. Čekaj, to je ono bilo kad uđeš unutra pa sedneš, bile su one fine drvene klupe. I dođe tvoja koleginica Snežana Jandrlić i suncokreta, a ona nosi neke čizme do ovde, a ja klinac, 15 godina, mučim se 2 sata. Dva sata si joj... I ona je sedela 2 sata? Dva sata čizme do gore. Što traje toliko da se očiste dobre? To je bre procedura, ja znam da je to čišćenje. Ali stvarno, ja mislim da ne postoji ništa odbojnije nego kad čovek uđe i ima prljave cipele. Muškarac, naročito, pa i žena. Pa zar nije tako? Ono, prošinčina i tako. Pogotovo žena. Ma meni je kod muškaraca to nekako... Ma dobro, da, mi žene malo manje idemo po blatu. Ovaj, nekako od kola do... Ali za muškarce je važno da ima lepe uglancane cipele. Pa sve manje kože, sve više ima, kako se skaja, i plastike. Da, nažalost. Da, ali koža je koža, koža i traje. I koža traži da se hrani. Sad ima više vrsta koža. Ima da, više ima vrsta. Ova prevrnuta, kao što ti imaš sada. Ima brušena, sada. Ima antilop, ima glad koža. Kako, ali, kako si učio, od koga si učio zanat? Pa, od tate? Od pokojnog oca. Mm-hmm. Od pokojnog oca, jer ja, dok sam išao u osnovnu školu, otac je nas još u 7. razredu, dok smo bili mene i brata, morali smo da mu pomažemo, jer tata nije imao radnike. Nego smo mi bili faktički pomoćni radnici. Pripreme vršile se, radilo i farbanje. I moralo da se uči. I farbali ste obuću? Košu, znači kad se iskrza na vrhovima i to? I tašne, i jakne, i kapute, to smo sve radili bili. Onda je otac, normalno, kad smo završili 8. razred, morali smo da idemo u školu na zanat. Igrom slučaja, ja sam upisao 2. beogradsku gimnaziju na Zelenom vencu, nisam bio uspešan 6 meseci i onda sam otišao na zanat, završio elektrotehničku školu. Super. I ja sam mislio da ću da se zaposlim, ono, da ne kažem, ložio se. Međutim, da ćeš biti električan. Da, nije bilo lepo od toga, ajde mašin bravar, ma ni to nisam uspeo. I onda kad sam digao ruke, oženio sam se, onda sam ja uzeo da radim ovo što sam znao najbolje da radim. I tako je to ostalo do dana današnjeg. Hvala Bogu, odrasle deca završili školu, oškolovali, sredili se, stambeno se obezbedili, sve od toga normalno uz pomoć gospođe, mislim žene. A šta gospođa radi? Gospođa je obično radnik. Koja trenutno redovno ide na basu u Beogradskoj autobuskoj stanici. Dobro. Radnik. Kaži mi, molim te, ti si imao među mušterijama ljude koji su bili stari bojemi beogradski, da. Glumci. Ko ti je bio najdraža mušterija? Jel možeš to sada Meni kažeš? Meni je bio najdraža mušterija Pavle Vujsić. Zašto? Kažu da je Paja bio vrlo jedan simpatičan Paja, tip. Paja je bio tako skroman. Mm-hmm. Imao je ono njevu torbičak, onu oficirku. Dobro. Koja, kad meni kaže mali skloni mi ovo, koja je bila teška, ja ne znam ni koliko je bila teška. I šta je imao? Šta ima unutra? Ko to zna? Pa 2 kile rakije 100%. Da, nije bila rakija jer on nije pio rakiju, je bio špricer. To je sodu i belo vino je pio. Aha, to dobro. Je on pio i on je samo znao da kaže da stavi nogu, da sedne i da kaže mali namasti. A ja kažem, a neću moći da izglancam. Kaže ti samo namasti.
nema ništa da pipaš. Kad god je trebao u Zoru da ode, prvo je svratio kod mene, mm-hmm. pa onda ku Zoru. Jesu li ostavljali dobre bakšiš? Pa dobro, Paja bio ko Paja, mislim, normalno. I onda ja kad odem u Zoru, na primjer, voleo da sedi sa ocem, on, Petar Kralj, kako se zove, oni su voleli da sedu u čošku i normalno meze, čevapi, piće. I kad ja odem da kažem 8 sati da idem, oni mi kažu sedi prvo da jedeš, pa onda kidi kući. Mislim, bilo je drugo vreme. Bilo je mnogo lepše. Zašto je bilo lepše? Ma u svemu. Ljudi su se cenili, poštovali. Ma sve, nemam reći šta da kažem. Drugi je osjećaj, drugi je život bio. Je li imaš posle i sada? Imam, hvala Bogu. Znači stanu ljudi, je li više stanu stranci ili domaći? Ne, naši. Naši više stanu? Naši, ne, stranci, to za njih je slovo. Oni mogu samo da stanu, da gledaju i slikaju. Čekaj, a kada imaš više posla? Ovo sad kad je... Ne, zime. Jesenje i zimsko doba, pa da, ko će dođe sa japonkama da... Ma da, papuče, sandale, patike, šta to? Juni, juli, avgust, mirna bačka, odmaraš. Faktički, radim, mislim, ali odmaraš. Eto. Kad sam rekla da ste vi bili obaveštena služba, ovaj beogradska, jeste stvarno ljudi su pričali sve i svašta sa tobom? Da, pa slobodni, to su sve stalne mušterije. Da? Slobodni, imali su poverenje. Ja sam neki bio kao informativni biro. Tako oni sa mnom pričaju, kako se zove, slobodno. To su ljudi koji se stalno viđamo. Jel ti nedostaje stare mušterije? Kako da ne. Dok nije bila ova pandemija, mnogo ljudi je otišlo, što mi strašno, kako se zove, žao. To je skoro 70% starije populacije otišlo. Mm-hmm. I to su ljudi bili stvarno, nemam šta da kažem. A kaži mi, je li imaš sada nove, stare mušterije, stalne mušterije? Pa ima ovih mlađih. Je li ima to, mlađih ljudi? Ima, koji... to su 90% advokati, bankari, vlada, bankar, ja ga zovem vlada menjačnica, na primjer. Ima dosta tih mlađih koji su službenici, koji radi, advokati. Oni Nemanje, to... li sam glancaš svoje cipele ili bi rado otišao? Ne, ja sam njega gledao u cipele kad sam ga vidio, ja sam ga gledao u cipele, ali ništa nisam pričao, samo sam ga gledao u cipele. Ja sam inače mušterije. Stvarno. Tako je. I komšije. I u čuvenoj šeširđenici, pošto mi je šešir jedan pomiljeni deo garderobe. Da. Kad pričamo o tradiciji, pričamo o zanimanjima koje nisu tradicionalno srpska, po znacima navoda. Ne znam samo zašto, ali navodno nisu. Ne broje se kao tradicionalno srpska. Međutim, vaši poslovi traju više od 70 godina, tvoji više od 50, i tvoj, Boga mi, da je više od 70 godina. Prema tome ne možemo reći da nisu tradicionalno srpske, srpski zanati. Zašto je važno da podsjećamo ljude na to? Ja mislim da je važno da podsjećamo ljude na to da postoji šeširđija gde možeš da odeš da kupiš sebi šešir i za svaki dan i za neku specijalnu priliku. Mislim da je važno da podsjetimo ljude da parfem nije samo da odeš da prsneš dezodorans ili šta već, nego da izabereš nešto što je samo za tebe, ili praviš nešto baš samo lično, kao ovo je samo moj parfem, nema ga niko drugi. Ne. Probao sam gospođi svoje da napravim, pa je se toliko ljudi obratilo za miris da smo počeli da ga prodajem. Dobro, moram to da probam. A možete po gospođi da ga nazovete? Kako se zove parfum? Mi ne zovemo mirise po imenima, upravo pratimo brojene, tu šta? Tradicionalnu francusku priču, ne slovne šifre. Da ne bismo uticali na afinitet ili na odbojnost. Aha, nekog parfema. Čudo je koliko ljudi podležu marketingu. Jest. Jako puno ljudi će odbiti miris neko ime koje pamte po lošem, mm-hmm. ili će ih privući neko ime koje ili pamte po dobrom. Ili se smišljeno da, zato što zvuči, smišljeno da, pompezno. I jedina stvar koja je bitna, dopada mi se, ne dopada mi se. Šifra je kod nas autentična, u smislu da mi znamo šta je miris, mi znamo koji je miris kad neko dođe po ponovno punjenje, ali jednostavno ime je tu samo višak. Gde piše ime? Vidi, koliko parfema možeš objektivno da osjetiš kada dođeš? Je li imate ono mirisanje kafe i te fore? Da, ne, kafa dekoncentriše čulo miris. Pa kako ako ja hoću isprobam 15 parfema? Ne može, 4 dneva maksimum. Mi ne pokazujemo više od 4. Francuzi su nekada 2 pokazivali i nisu dozvoljavali da se kupi u prvom prolazu, takozvanom, nego mora da se ode na kafu, na ručak, pa se eventualno popodne ili sutradan. Vera,
Čini mi se da se ovde, mislim, ovo su zanimanja od kojih ne možemo da se obogatimo, mada evo kažem mu je, on je odhranio decu, skućio se i tako dalje, oškolovao, znači može pošteno da se živi, ali nije ovo zanimanje od koga ćeš da ono, imaš tri kuće s bazenom i tako dalje, ali je važno, važno porodično nasleđe. Čini mi se da to nešto što vas svo troje drži ovde kao, kao neki lepak, ono, držite se nečega što je vaš... Eto, pradeda radio. Jeste, lepo je kada čovjek radi ono što voli i kada sledi tu tradiciju, mm-hmm. nekako je i život i posao ispunjen ljubavlju, mi sve ide lakše uz to. Ne možemo da se obogatimo, to je istina, ali za jedan sasvim pristojan život uvek ima dovoljno. Pošten posao uvek možda ti bezbediš, da imaš leba i jogurta na stolu. Da. I još kada radite ono što volite... onda je to... Jel vas zabavlja to? Jel imate nekog sad specijala? Jer evo, svo troje radite stvari koje su, kako bih rekla, po znacima navoda, staromodne, i neko bi rekao, ali zapravo to je to, parfem je parfem i ovo što mi danas koristimo iz parfimerija, ti si baza. Odemo, jel tako, da kupimo cipele, ne možeš da razmišljaš o cipelama ako ih ne neguješ, pa čovjek radi tako nešto. Kod vas isto, sve je to nekako, to je baza za sve. Bez obzira što postoje moderni šeširi, zapravo izrada je staromodna, jel? Pa mi smo opstali zato što idemo u korak sa vremenom, pratimo, mm-hmm. znači... Što to tačno svako, znači? Svako vreme nosi... Jel se promenio vaš zanat u smislu tehničkom? Jeste, promenio se dosta, jeste da koristimo stare te neke mašine, mm-hmm. alate, kalupe, radi se na taj neki tradicionalni način, ta procedura se poštuje prilikom potapanja šešira, sušenja, navlačenja na drvene kalupe, stare neke prese. E sad, novi modeli su tu došli, brže se radi, brže živi, mnogo veća potražnja, zato što nismo fokusirani samo na Balkansku ulicu i Beograd, nego prodajemo šešire celom svetu. Da, pratimo se ja na Instagramu, svašta lepo ima. Tako da, i tu isto moramo da idemo u korak sa vremenom, da ispoštujemo sve to. Tu su i radnici koji rade, znači ne može prosto jedan čovek sve to da isprati. Mi odaberemo modele, materijale, proverimo sve. Sve mora da prođe kroz ruke majstora i ta završna neka obrada. Na kraju su ljudske ruke, čovek je najvažnije. Jeste, znači svaki naš šešir je ručno rađen od početka do kraja. Od samog dodira. Nacrta. Prvo morate da osmislite. Mm-hmm. To možda bude nešto što smo mi osmislili, neki naš model, pa ga onda plasiramo i to... se prodaje, traži se, prođe ili ne prođe. A isto tako ljudi dođu sa nekim svojim željama, pa radimo taj custom made po želji kupca, gde mušterija hoće da ima nešto posebno. To kod nas ima, na primjer. Ste li Breni radili onaj veliki žuti šešir? Jesmo. Da, da. Postavila se. Da. Pa ko bi drugi to ovdje uradio osim vas? Da. Prihvatamo izazove, eto to je. Da. Jeste, to je svakako da. Sve je izazov. Mujo, kod tebe se, čini mi se, tehnologije posla ništa nije promenila. Ne, sve isto. Ne. Znači, ruke su suština. Kako postoji, tačno. A hemija kojom tretirate cipele? Hemija, da, hemija se mnogo promenila. Je li sad bolje ili ona bolje stara? Ranije se i malin osjećao na lanolin i na sve. Sada, što kaže gospodini, i malini se osjećaju na parfeme. Da ne bi se osjećalo u kući normalno, onda 2-3 dana moraš da vetriš. Aha. Sada ništa. Ima raznih voskova, isto. Koristim samo francuske, italijanske i nemačke maline. Znači, postoji razlika između... Kako da ne? Mi smo imali 4 fabrike, do duše, samo u Srbiji, sada nemamo ni jednu. Znači, sve mora iz Italije? Sve mora da se od Napulja dobavlja. Voskove samo stižu iz Turske. Znači, bojni voskovi. Cipele, kako to ide sad? Ti ih prvo očistiš ili tako? Skidaš pršinu. Dobro. E sad, zavisi od obuče, od vrste, ima obuče koja se pere. Isto postoji specijalno sredstvo za pranje. Okay. Skida fleke, sve to. To su one čizme kožne, obične? Ma, ili kožne, mogu i ove... koje su svetle boje ili bilo mm-hmm. šta koje imaju fleke, ne možete skine. Onda se skidu i sa tim sredstvom. Dobro. E, onda se normalno... namažu i malinom na hrani, dok se ta hrani, ta upija, mažete drugu. Jasno. Onda ih izglancate. Sad zavisi na koju kožu. Ne može na svaku kožu da ide vosak. Jer vosak ako se osuši, onda počinje koža da se poruta i cipela nije stara mesec dana, nego je stara 2 godine. Jer vosak ga jede.
Znači, vosak se maže na imalin, da ga on upije. Aha. I onda se glanca polira, procedura za cipele muške. Koliko to traje, minuta. Otprilike? Za muške cipele jedno oko 7 minuta. 7 minuta? Da. A za ženske čizme malo duže, 15 do 20 minuta. Nemanja, šta je najvažnija lekcija koju si naučio od svojih predaka, od svog dede? Jel si i tata tvoj bavio? Tata nosi posao i dalje. I dalje? Mi smo... Či tata je majstor? Da, da. A ti si i dalje pomoćnik ili ćeš... Pa, on me smatra već sad, da kažem, egalom, ali dobro. Ja se osjećam i dalje kao taj drugi. Kako se to prenosilo kod vas? Baš me to zanima. Što nisi postao... doktor, advokat, ne znam, ekonomista. Ja sam završio potpuno drugu školu i napravio potpuno drugi, da kažem, iskorak. Jer deda nas je naučio, to je jedna važna lekcija ovako, kaže, naučit ćete vi ovaj zanat, ali svako mora da ima rezervni posao. A, backup. Jer nama je oduzeta radnja. Kada? 48. godine. Vreme nacionalizacije. I deda se tada našao u dosta teškoj situaciji. Tada je bilo zabranjeno baviti se bilo kakvim samostalnim zanatskim poslom. Privatnim, da. E onda je 54. ponovo to bilo dozvoljeno jer je ekonomija stala. Mm-hmm. E onda je deda ponovo bacio karte na sto i otvorio drugu radnju pod drugim imenom. Gde vam se sada nalazi radnja? Kralja Petra 75. Mm-hmm. Ali prva je bila na Topličenom vencu preko puta Tanjuga, Đurđeva parfimerija. Mm-hmm. Kako se sada zove parfimerija? Sava. Drugo ime. Nije hteo deda da bude uopšte povezano zbog sueverja. Aha. Ja sam inače filmski snimatelj po struci, ja sam FDU završio sa 8 igranih filmova kao direktor fotografije. Stvarno. A ovo mi je porodični posao. Interesantna situacija je da se i supruga i ja bavimo sada parfimerskim poslom, jer nam je to interesantno, zanimljivo, imamo neki, kako da kažem, porodični mir, a oboje smo uspostavljeni umetnici. Da. Da, pa dobro, ja mislim da i bavljenje parfe, sve ovo što se... To je stvaralački posao, ista je priča. Ja sam potpuno uveren da je to taj neki pokretački moment, nagon za stvaranjem, za pravljenjem nečega, ni iz čega, je presudna stvar. Ono što je dobra i važna lekcija jeste da u ovom poslu treba biti opušten. Kao i u svakom stvaralačkom poslu. Greška je prirodna i nije nužno uvek pogoditi i nemoguće uvek pogoditi, važno je biti opušten, jer iz tih nekih spontanih momenata nastaju zapravo najinteresantnije stvari. I to jeste taj moment koji sam ja polako nekako spontano metabolisao kroz detinjstvo, nesvestan uopće da se edukujem za taj posao. Tako se stvari nasleđuju, pa tako se nasleđuju. Neverbalno. Tako je tata. Tata je odrastao isto tu oko parfimerije. Mm-hmm. Ja sam isto kao dete išao u školu preko puta i tu sam odrastao. Nekako se samo odjedan put čovjek nađe kao da pomogne nešto, pa dobije za sladoled, pa onda to odjedan put postane neko znanje i op, jednog trenutka se čovjek probudi i zna nešto. Mm-hmm. To je interesantan razvoj, iako sam ja potpuno nisam uopšte predstavu imao da ću biti blizu tog posla, ali to je nekako tu i nisam uopšte težio ka tome, jer je tu. Jasno. Nisi imao neku... Ne, nikakav pokretački moment u direktnom smislu. Niko me nije opterećivao. Zato verovatno to je i spontano došlo jednog dana. Da, interesanta stvar je i meni da stari zanati su nekako... To, evo sad si rekao, ovo je moj komšija, kod njega, ja sam njegova mušterija, ali vi imate taj, kao zanatlije, taj neki, ja mogu kažem sujever, ja imam tu vrstu običaja, da kad god idem na ulicu i kad imam ulične svirače, ja im ostavim novac. Kad god uđem u prostor gde svira neka muzika, prvo što uradim je da ostavim bakšiš. Prosto ja živim od toga, pa je u redu da i drugi ljudi žive od toga, tako živim. Jel vi imate taj, kao zanatlije, taj fazon, kao idem kod moje da mi očisti cipele, ja ću da odem možda, ako mi potreba parfem, da odem kod Nemanje ili da kupim detetu. Mislim, ja nekako mislim da to nešto ne nekako prirodna ta neka sve stvar. Jeste, mislim da prepoznajemo jedni druge i cenimo to što radimo. Tako da, mislim, ja sećam i Četkara, na primjer, čuvena kod Bajlonijeve pijace. Tu smo... kupovali uvek četke i isto tako i moj tata i deda, cela porodica. Uvek smo radije išli kod zanatlija i imali smo
svog čoveka za sve što nam treba, znači jorgandžija, sve uvek bilo ručno pravljeno. Tako smo mi živeli i... Šta je od toga ostalo sada? Evo, šta još uvek imate kao to, mislim, zanatlije od kojih uzimate nešto? Evo i bombonđija, na primjer. Jao, to je fenomenal. Htjeli smo i bombonđiju dovedemo, ali ne može sad baš to gostiju da stane u studiju. Berberin. Jeste, bio je čuven jedan berberin isto u Balkanskoj, meni je žao što više ne radi, posle njega nije niko nasledio, mm-hmm. ali mi je drago da vidim da niču te berberske radnje, mm-hmm. Da više mladi ljudi to... Više momci da se friziraju tamo, nego da briju bradu. Ali ima i toga. Ima i toga sada, dosta. Vraća se to nekako. Dosta se okreće taj krug, čini mi se, meni se čini tako. Jeste. Šta jel ti Nemanja nešto od nekog? Ja insistiram da prva stvar koja mi je na pameti kad mi nešto treba da probam da nađem neku domaću proizvodnju, što manja to bolje. Ako je porodična, to je verovatno taj neki, da kažem, nemušti jezik prepoznavanja ili jedan, za mene je to na primjer patriotski akt. Da se stimuliše domaća privreda u svakom smislu, da ne umre mali zanatlija, po znacima navoda mali. Mala i srednja ta neka, da kažem, dimenzija preduzeća i rada, jer to je ono što čini zdravlje ekonomsko svake države. A pošto se to gasi polako, mada se sada evo polako oživljava, jer mi smo u jednom trenutku u Beograd ima 22 radnje ovakvog tipa. Da, i to je, parfemđiske. Tako je, da, i to je bilo normalno, to su bile, kako da kažem, zdrava konkurencija, niko nikog nije dirao, čak je bilo i dobrog i čestitog pomaganja međusobno, mm-hmm. koliko sirovina i nekih problematičnih stvari, u trenutku nemate ambalažu, zovete kolegu. Mm-hmm. Dok se to nije jednostavno izgubilo upravo u naletu te neke masovne industrializacije, proizvodnje koja je samo srušila cenu i jednostavno se vama ne isplati. To je ovaj što ste vi pomenuli. Ljubav je tu jedino što može da zadrži opstanak, zato što je sve drugo na papiru ne isplatio. Idemo na reklame. Da. U studiju pričamo o zanatima koji dalje žive u Beogradu i treba da žive. Vera iz Rade Heads, Mustafa koji se bavi čišćenjem i održavanjem naše obuće i Nemanja Jovanov koji se bavi parfemima. Mustafa, šta ti koristiš od zanatskih usluga u Beogradu? Ja samo četke. Četke i dalje? Jel postoji i dalje taj četkar? Ne, nažalost ni taj u Narodnog fronta, ni na Bejlonovoj, ni u Rooseveltoj. Nijedan nije živ i svi su ugašene radnje. Nema ni jednoga, koliko ja znam. Ali četke imam iz 57. godine. Žive i dalje? Normalno, svake subote, to je konjska dlaka i svake subote idu na pranje, peru se šamponom. Šamponom za kosu. A, pa vi mislite da je čišćenje cipela... I mazalice čak, i to ide na pranje, i mazalice ima koje su stare kod mene po 15 godina. I vi sad nemate da kupite četku uopšte od konjske dlake. Pa to je muzejski primjerak, Bog te vas. Da. Znači, to više ne postoji, nema, ne izrađuje se. Nema, ne radi niko to. To su nekada radili Banačani, međutim, sad to niko ne radi. Ranije su radili i krede za antilop cipele i prašak, sad to niko ne radi, ništa to nema. A ko će tebe nasledi? Niko. Stvarno? Nema ko. Nema niko. Jo, pa to je baš tužno. Ja sam jedini čistač ostao u Beogradu. Mustafa je najstariji... I ono, i dalje je, znači u ovom trenutku jedini čistač, da, profesionalni čistač. Da, a dok je bilo na svakom čošku. Da, nekada je bilo, ja se toga sećam u bulevaru, na Slavi, to je bilo... Svuda? Nema. Ima ovih što prodaju pertle. I ovih što su stajale pertle tu. Da, pertle ima, ali čistača nema. Nema. Misliš da im se ne isplati ili nemaju ljubavi dovoljno, što bi rekla? Ne znam, ma to je nešto drugo. Tu je sada... Ja sam registrovan u APR-u i sve, i onda su to izdaci i sve, a treba zaraditi i treba platiti. Jeste. Pa teško, da, teško je pošteno raditi. Dok sam ja samo mislio kako ću, ako doživim i plaćao te namete sve zbog penzije, i zato sam pristao na to. Da bi plaćao, da bi opstao. Eto. Čime će tvoja deca se bave, šta misliš? Ćerka je završila fakultet, ima dvoje dece. Bravo.
sina to ne interesuje uopšte i kad dođe kod mene, ako mu kažem aj sedi malo, on kaže neću, žurim i doviđenje, zdravo. Ne zanima ga to? Ne, ma kakvi, ništa. Nema. Pa dobro, to je težak fizički rad, mislim, na da, danas pa deca... Da, pa treba zimi, o to je... Od... Mislim da današnje generacije i tekako izbjegavaju težak fizički rad. Nema šans. Naročito ako nije izvesno dobro plaćeno. Ako ne moraju. Da, bravo, baš tako. Dobro, šeširdžijski rad čini mi se da tu malo zvuči i fancy. To je već pa... fini, da. Da, fini mi kao, ali imate više žena u radnji ili muškarac? Žene. Žene više rade? Žene. Čekaj, žene su glavne. A Rade je ko? Rade je moj deda bio. Radoslav. I po njemu si dalje zove Rade. I po njemu, on je osnovao tu radnju u 950. godine. Ili je... Jeste. Jeste, jel? Preminuje. Ali tvoj tata nasledio? Tata Branislav je nastavio. Svi smo zadržali, evo ja dan danas, zadržali smo to ime Rade. Iz te baš tradicije i poštovanja, a i lepo mi je zvučno, srpsko ime, kratko, jasno, tako da mi je to bilo je puno predloga, ljudi su me pitali zašto nije to fancy tako, zašto ne promeniš, što ne staviš nešto kao italijansko neko ime. Pa reko, se nemanje. Reko, meni je baš to, znači, to je moj deda, ja se ponosim. Pa kao brže ćeš napredovati, ne znaš Instagram malo, pa ne, reko, ja volim da guram ono što je moje, znači ponosim se time i radim iz ljubavi. A sve posle će doći, znači i mislim kad i radite tako da onda ljudi prepoznaju, osete to, osete i tu energiju i ne može to da se poredi. Imamo puno ovih radnji danas, Berška, ne znam, Zara, ja gledam njihove šešire, oni imaju u ponudi te neke asesoare. Pre neki dan sam bacila 4 komada. Ali taj kvalitet i to ne može da se poredi sa ovim što mi radimo. I taj filc nije filc. I onda kupe, vide da se nosi sada, da je u trendu. Jesu ti šeširi jeftiniji i možda na prvi pogled izgledaju isto. Mislim, meni na prvi pogled uopšte ne izgledaju isto. Čak i tako. Kupe jednom i prosto vide da to nije to i onda dođu kod nas. Ili ne kupe više nikad nigde, jer misle da je to. Kupe, nose, sve više. Meni je najdraže kada na ulici vidim, kada pored mene prođe devojka, žena ili neki gospodin sa našom kapom. Prepoznate svoj rad, mislim sad imamo i taj znak neki, da. Slovo R. Ispuni mi srce milinom, jednostavno to je nešto što je... naših ruku delo i kada vidite da to ljudi nose po gradu. Čak i u inostranstvu sam videla na ulici ljude sa našom kapom. Da, bravo. Valjda je to suština. Mislim, kad sam vas pozvala u emisiju, žela sam zapravo da pričamo o zanimanjima koji su nam i tekako potrebni, nažalost polako bacaju se u neki zapećak, malo se zaboravljaju, ali tu je i nešto s ove tradicije koja je, mislim, vrlo važna. Mi često zaboravljamo. Nekako kada pričamo o tradiciji, čini mi se da našu tradiciju više poštuju stranci, kada dođe ovde više se dive nego što je se divamo mi. Ali imaš ti takav utisak, Nemanja? Apsolutno da je tako. Barem iz naše, da kažem, prve ruke, zapravo dok, čini mi se, BBC... nije napisao jednu mini reportažu o našoj parfumeriji, nekako je naša javnost potpuno to ignorisala. Interesantna je to priča. Ja sam pristalica potpuno svih logičkih sistema razmišljanja i ona zabluda logička da je sve što je starije bolje nije apsolutno na mestu. Ali nije sve što je novo bolje. Tako to radi u dva smera. Tako da određene stvari, zaista, evo, kad ste pomenuli logo, ja sam u arhivi naše radnje našao ručno crtane logotipe na tušu sa izvlačene kaligrafije, grafitnom olovkom, logotipe naših proizvoda iz tog nekog perioda prvog otvaranja prve parfumerije. I mnogo puta sam i ja dobio pitanje, kao pa treba da se redizajnirate logo, mi ćemo da vam to sredimo sve za Instagram.
nećemo da menjamo te stvari. Ajde da menjamo nešto drugo, ajde da promenimo model, da se možda prilagodimo tržištu, ili da, nešto što da je... možda budemo konkurentni u smislu neke mirisne kompozicije koja je možda nije retrogradna. Nećemo da tražimo da ljudi mirišu isto kao 30. godina, ali da menjamo logo, da menjamo, na primjer, boju portala našeg. Naš portal je na zgradi u kojoj je parfumerija jedini autentični portal, jedini nerenovirani portal koji je samo uredno farban u toj boji koja ima čak i svoje ime i iz Pariza je nabavljena svoje vremeno, jer nije bilo naravno ovde. Ovde. Van Dyke Brown. Divno. Ali to je to. Mislim, kako bih rekla, baš mi je drago da ste bili danas u emisiji, zato što je to nešto što bih ja žela da ljudi znaju, da postoje ljudi koji jako vole svoju zaostavštinu koja mi je ostala od Onomad i ne stide je se i vole da je rade i ja sam prepuno poštovanje prema tome, prvo što ste došli danas, izdvojili vreme danas za mene i prema tome što radite. Tako da vidimo se, ja mislim da sam ja pa kad sam bila klinka kupila parfem u vašoj parfimeriji dok sam bila devojčica, jer nije postojalo kod nas, nisu postale parfimerije drugačije tih 90-ih, 80-ih godina. Moje mi se vidimo u Knez Mihajlovoj, doći ćemo... U Makedonskoj. Ja sam od uvek bio tu. A tu si u Makedonskoj? Preko puta i Staklenca. Preko puta Staklenca? O, da. Moj tata je čistio cigaretu od vas. I moja komšinica, ja sam u Kragujevcu, ona je u Balkanskoj. Eto, vidite. Znači, svi smo se skupili... Ceo krug, eto. Ceo krug. Inače sam iz Gospodara Jovanove, ugodi si tebi Jovanove, tako da svaki put, svaki dan sam prolazila. Doći ću moju, ali neću da nosim one duboke čizme, ja ću one martinke ovako, da mi ih izglancaš. One baš traže da se nahrane fino, pošto ih harčim dobro. Mi se vidimo, valja ovu glavu džu napravim da liči na nešto. Ali stvarno vola bi da mi napravite neki dobar šešir. Mislim, baš bih volela. I meračim se već, ne znam, godinama i sve kao, ajde, danas ću, sutra ću... Mi smo se čak i dopisivali. Jesmo. Na Instagramu smo se dopisivali. Lenja sam, žensko, a treba mi šešir, ne jedan, treba mi pet, ali eto, vidiš. Vidimo se sledeće nedelje u istim terminima. Hvala vam beskreno mnogo što ste bili danas moji gosti, nadam se da ste uživali. Vidimo se sledeće nedelje, ljubim vas, svratite kod ovih ljudi, mislim, kako kaže, kupujemo domaće, pomozimo domaćeg i srpskog zanatliju. Ljubimo vas, ćao, nema više.